Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Posle ručka. Današnja tema su neobične sudbine. Govorit ćemo o teškim i lepim nekim životnim sudbinama, a o njima će pričati Dajana Gudić, glumica. Dobrodošla, Dajana. Hvala. Miloš Antić, urbana legenda. Ivan Birtašić, oduzeto dete. I Slavica Teofilović, majka koja je izgubila decu u požaru. Dobrodošli svi. Srdačno pozdrav od mene. Dragi gosti, hvala što ste s nama. Pre nego što počnemo razgovore, pogledat ćemo ovu životnu priču, tužnu, tragičnu, gospođe Slavice Teofilović, a onda ćemo da počnemo da razgovaramo na tu temu. Slavica Teofilović, majka Marka i Dušice, koji su nastradali u požaru, rekla je da su Marko i Dušica nerazdvojni kao blizanci. Sve su zajedno radili i delili, bili su iste visine i građe i nosili isti broj patika. Dušica je kukala kako će bez Marka kada on od septembra krene u Barič u 5. razred, a ona ostane u Moštanici. Otišli su zajedno zauvek. Slavica kaže da kada je otišla na posao nije ni slutila tragediju. Otišla sam da zaradim za hleb, da ih prehranim. Morala sam da ih ostavljam same, oni se sami čuvaju. Kada sam stigla na posao, pozvao me komšija da kaže da gori šupa i pitao me gde su deca. Zbunila sam se, mislila sam da su na terenčetu. Komšija je jurio, tražio ih svuda, a ja sam pozvala komšinicu i zamolila je da ode do najstarije ćerke Milice i vidi šta se dešava. Odmah sam krenula kući, rekla je Slavica. Komšije u Ravaničkoj ulici rekle su da porodicu Teofilović prate samo tuga i težak život. Otac nastradalih mališana već 3 meseca se nalazi u zatvoru zbog porodičnog nasilja. Slavica se nikom ne jada o svojim problemima, tako da ne znamo da li je tukao samo nju ili je i decu maltretirao. U naš komšiluk su se doselili 2014. godine iz Ljubovije kada su bile poplave. Eto, zadesile su ih poplave i otac ih je tukao i nemaština i borba za egzistenciju, a sad kao so na ranu i ova užasna tragedija, kažu komšije. Gospođo Teofilović, znam da vam nije lako, ali tu smo gde smo. Kako je došlo do tog požara? Da li je to bio neki slučaj? Da li je nešto neko uradio pogrešno? Ne znam. Oni su se igrali u toj šupi. Ništa ne znam dalje. Vi ste bili na poslu? Da. Taj dan sam radila drugu smenu. Ja sam bila na poslu ovde u gradu. Oni su došli iz škole, svi troje su išli u istu smenu. To popodne preokrenuo se život na opačke. Vaš muž je... Moj muž je bio nasilnik, da, ja sam ga prijavila za nasilje u porodici. Ležao je 1,5 godinu dana u zatvoru. Ja sam doživjela da pored tog nasilja dobijem i taj udar, da izgubim 2 dece. Međutim, moja ćerka starija je živa, najstarije dete. Na kraju sam se i razvela i prijavila sam se u udruženje Hajr da me malo podrži i podržali su me svi. Stala sam na noge. Pošto sam izašla iz te kuće gde se to desilo, jer meni i moje ćerke je mnogo teško palo, upale smo u jaku depresiju. I došla sam u grad bez ičega i nazvala sam udruženje Hajr i oni su mi obezbedili smeštaj i našla mi je drugi posao, druge ljude i čak ti ljudi sa posla gde radim i dan danas mnogo mi pomažu. Srećom da postoji jedno takvo udruženje kao što je Hajr. Jest. I znam da pomažu mnogim ženama pa i muškarcima. Jest, jest. Hajr je mnogo jaka žena i ima sluha za nas. I strpljenja. Slavice, da li je vaš bivši suprug bio nasilan samo prema vama ili je bio nasilan i prema deci? Bio je nasilan i prema deci. On su... Prema svojoj deci bio Prema nasilan? svojoj deci, da. Moj srednji sin, pokojni, bolovo od srca, operisao je srce. Ali on nije mario za to. Je li imao problema sa alkoholom? Jest. On se lečio u pritvoru od alkoholizma. Što ga niste ranije prijavili? Prijavila sam ga ja 2012. pa sam se vratila jer niko me nije podržavao. Meni su deca tad bila mala. Gde bi ja? Kad sam jedno imala bebu 9 meseci
Jedno 2, jedno 4 godine. A gde bi? Na ulicu, u park. Ne mogu da radim, beba mala. Ne razumem gde. Mislim, to mnogi pitaju, ali nikad nisu bili u mojoj koži. Mnogo žena koje su u takvoj situaciji bile kao i vi, da nisu imale izlaz pa su ostajale da trpe. Ja sam samo čekala da mi deca stanu na svoje noge, da bi ja mogla da radim, da bi i oni mogli sami da budu kod kuće, da bi ja zarađivala. Da. Mnogo takvih situacija se završi femicidom. Da. Jednostavno, to tako deluje kao da je bezizlazno, ali evo vidite, sad imamo udruženje Hajrija i Hajriju. Da, Hajra je stvarno žena. I onda jedne druge podržavamo i našla mi je i posao, jer i taj posao mi je bio malo mučan. Mnogo ispitivanja, mnogo psihički nisam mogla da pamtim. Bila sam rasuta u komadiću. I kad sam prešla ovde gde radim, nekako su me podržali. Prva šefica i šefovi imam divne i posle svi. U jednom intervjuu ste rekli da su sin i ćerka bili nerazdvojni, da su se ponašali kao blizanci. Sve su radili zajedno. Jeste, čak i u prevozu me pitaju da nisu možda blizanci. Ja nekad kažem jesu, oni ono kao, pa mama, čuti, rekao, ne mogu više se pravda. Bili su, da. Jednom prilikom razdvojila sam i da ide jedno od drugog. Kod babe jedno, a jedno kod mene. Kod babe je dobilo temperaturu i morali su da... A ovo drugo nije spavalo. I kad su se spojili, to je to. Slavice, ko vam je javio za požar? Komšinica. Druga od kuće komšinica. Mislim, prva pa druga komšinica. I niko tada nije znao gde su deca? Niko. Komšija nešto spasavao psa, a nije znao gde su deca? Da. Pas mi je bio vezan tu ispred šupe. I on je spasio psa, ali sutradan je preminuo i taj pas. Dobro, pas je, ali čudi me da nije čuo. Ali čudi me da, jer ta je šupa imala vrata. Sigurno ja mislim da su se ta vrata zatvorila, da su oni možda tražili izlaz pa su slučajno udarili o vrata, onako. Ne znam. Taj komšija bi, da su bili živi ili svesni tog trenutka, vjerojatno bi zvali u pomoć i on bi ih spasao. Svi smo mi ljudi, kakvi smo, takvi smo, ali deca su deca. Po ti požari definitivno, sad imamo i ovaj slučaj u Novom Sadu, to je 6 života. Da, čula sam i to me baš pogodilo. To je prosto neobjašnjivo, sad će da se tu istraga neka razvija i tako dalje, ali džaba. Džaba istraga, džaba rezultata kada 6 ljudi, od toga 4 dece nema. Džaba istraga i džaba i ja sam istraživala, ali njih nema pa nema. Ja sam se sa tim nekako pomirila, okrenula se mojoj ćerki. Nekako... Pa morali ste da bi preživjeli, da bi nastavili dalje, da bi živjeli. Radi nje i radi sebe. Radi nje i radi sebe. Gde bi ona? Gde bi? Nema gde. A suprug je i dalje u zatvoru? Ne, on je na slobodi, ali ne plaća alimentaciju. On je i dan danas i sad sam ga tužila opet za alimentaciju. A jeste nešto, kad se to desilo, jeste se vidjeli, jeste podelili neku tugu zajedničku? Ja nisam znala tad za sebe. Samo znam da je dolazio, sećam se, sa policijom. Jesi on umeđu vremenu možda oženio ponovo? Kako čujem, da. Jeste? Jeste i nekako. Slavice, ko vam je pomogao kad se je to desilo, ta tragedija? Da li neko od komšija, rodbina? Ko vam je bio u tom trenutku najveća podrška? Niko. Niko? Niko. Zato sam i otišla iz tog mesta, to je selo, što mnogo nepravdi smo trpeli, mnogo priče. To je malo mesto, ljudi ko ljudi. I mi, ja i dete, nismo mogli to da podnesemo i mi smo samo javili socijalnoj radnici da mi moramo da izađemo iz tog mesta, da ja i moje dete ne možemo to da podnesemo.
te laži i kad moram da kažem te bljutine. I oni su rekli to će vam biti najpametnije. Niko vam se nije ni ponudio ni pre nego što se desila ova tragedija, pošto nema niko ko njih da čuva. Ne. Jedino vaša starija ćerka, ali ona je isto mala. Pa, ona je tad imala koliko? 14 godina, ako se nalaže. Jedino ona. Ali ona je u tom trenutku zaspala jer je bio januar mesec, pa je ozeblo od puta do kuće. Bilo je hladno i u kući je bilo toplo i ona je zadremala dete i zaspala. Šta će deca ko deca? Kakav je to, kakav sticaj okolnosti, da se tako reći? Se znao odakle je krenula vatra? Šta je taj prvi plamen? Odakle je počeo? Ne. Nisam htjela da ispitam. Je to instalacija krenula da gori? Nisam htjela da ispitam. Ne želim da otvaram... Ne želim sebi da otvaram te rane. Gledam ovako šta je bilo, bilo je. Ako opet počnem to da istraživam, posle 4 godine, bit će mi mnogo teško. Ne mogu se, na kraju ću naći krivca u sebi, pa ne mogu se sa tim pomiriti. A i dovoljno sam krivila sebe. Previše. Kako da vam kažem, većina nas ljudi je sklona da kad ne zna ko je, šta je kriv, zašto da krivce straži u sebi. Ali nismo mi uvek krivi, kao i što i vi niste krivi. Morali ste vidjeti da radite, da prehranite to decu i vas. Da. I školuje, da se školuju svi 3 dece. Nije to mala stvar školovati decu. U današnje vreme, pa i pre isto. Gospodine Ivane, kad ste se vi razveli i starateljstvo je pripalo vašoj ženi, je li tako? Ja i moja nevenčana supruga nismo u braku bili nikada, nismo venčani, to je vanbračna zajednica. Dobro. Iz koje smo dobili jednu divnu ćerkicu Ivanu Birtašić, koju sam ja odmah priznao i koju strahovito volim. Koliko ona sad ima godina? Ona je sada 6,5 godina. Ona sad treba da krene u školu. Znači, trebala bi 1. septembra, tako da krene u školu. Juče sam je kupio torbu, kupio sveske i sve. A ja ne znam gde je Ivana. Smeštena je u nekakvu hraniteljsku porodicu u Šapcu. A nije kod majke? Nije kod majke. Majka trenutno ima zabranu prilaska kući od 30 dana. Zbog čega? U vašoj zajedničkoj kući? Pa to je kuća je moja, koju sam gradio daleko pre vanbračne zajednice sa stanicom, kako ona sebe lažno naziva i predstavlja Andrić Gavrilović, a u stvari je devojačko Đurić, a sada bi trebala da bude Birtašić, pošto ja sam priznao dete, priznajem i nju, bez obzira na sve ove okolnosti i na sve probleme koje mi je nanela. Ona je... A šta je ona to vama nanela? Ovako da vam kažem, ona je anksiozna, visok stepen anksioznosti žena koja boluje od nekakvog tempa, ritma, nekog brzog i prebrzog života, konzumira 7 vrsta lekova. Je li pod kontrolom nekih lekara? Ona je pod kontrolom lekara koje sam ja, jednog od njenih psihijatara sam pitao, gospodine doktore, da li ste vi izlečili 100 ljudi? Kaže, ne 100, na 1000. Rekao, stičem utisak da ste prolupali kao i oni. Morao sam to da mu kažem. Šta je on rekao na to vama? Izbacio me iz bolnice, naravno. Morao sam mu to reći, jer sam preklinjao ga da joj promeni terapiju, da je na neki način smiren. Ona ima dijagnozu neku? Pa evo, ta visok stepen anksioznosti. Takva je dijagnoza? Tako ona meni izgovara tu svoju dijagnozu. Pa ste vi pitali doktora koja je dijagnoza? Jasmina Lazarević iz Šapca trenutno nju leči, da kažemo, ambulantno je leči, daje joj tih 7 vrsta lekova, prepisuje, molila ju je da zameni lorazepam za bromozepan, jedino je to učinila da bi zamenila terapiju. To su lekovi za smirenje, svi, je li tako? Da, za silno spavanje. Ona spava 15 sati dnevno. Ona je nesposobna sama sebe čak i za malo i da okupa, a kamoli da vodi brigu o Ivani. Su našli uzrok te visoke anksioznosti?
Izgubila je 2 dece iz prvog braka. Znači, bili su u starateljskoj porodici 6 ili 7 godina u Rumi. I vidi se i nazire se da je to jedan od glavnih razloga za njenu silnu bolest. Ali ja tu, da budem iskren, ja moram iskreno da govorim, ja pišem knjigu o tome. Skratio sam knjigu, evo mogu da pokažem. Mlad Elija, star prosjak, ako ne smatrate reklamom. Da, smatramo reklamom, tako da nemojte. Nećemo je prikazivati u tom izdanju. Knjigu pišem. A kad ste se upoznali, da li ona tad bila anksiozna? Tad je nosila samo jednu jedinu kutijicu lekova. Razumete, da li je to ona namjerno sakrila od mene ili jednostavno ne znam. To je bilo 2. avgusta na Ilindan 2015. godine. Mi smo tada, pošto ja plivam 17 godina za bogojavljenje, plivao sam i maratone od 4,5 kilometra i rekao si mi, Stano, ja idem na plivanje, hoćeš li sa mnom? Ja sam tada odustao od maratona od 4,5 kilometra, a preplivao sam sa Stanom Savu u Klenak i natrag i tako smo se, eto da kažem, sprijateljili, upoznali. Ja verujem da smo se i zavolili i da je to bar koliko toliko bilo obostrano. Sa moje strane, da, u velikoj meri i dan danas ju volim. A niste o njoj znali ništa, o njenoj prošlosti? Mnogo malo sam znao, iako sam znao. A jeste znali za to 2 dece? Da, rekla mi je za decu, nije krila decu. Rekla je da je bila udata za Dragana Andrić Gavrilović, da je bio alkoholičar, da je vozač kamiona, da je trenutno tada i sad vozi kamion u Sloveniji, putuje po čitavom svetu, najviše čini mi se da je putovao u Ukrajinu. Deca su bila 6 godina u starateljskoj porodici u Rumi. Ne znam koliko ih je puta mogla da vidi za tih 6 godina, jer su je sprečavali. Čekaj, samo nešto da razjasnimo. Znači, njoj su decu oduzeli pre nego što je krenula s tim silnim lekovima, dok je još bila s tim čovekom u vezi ili ne. Jer deca se daju starateljima kada nema roditelja ili neke bliske rodbine. Da, njoj su deca oduzeta u Novom Sadu, u hotelu, jer je ona dovela izgladnelu decu. Znači, dovela izgladnelu decu iz Rume u Novi Sad, u jedan od hotela, ja ne znam tačno koji, i tu ih je doslovno ostavila, jer ona više, taj Dragan Andrić je nju ostavio bez sredstava za život. Bivši suprug, ili tako? I ona je njih, ne znajući kud sa njima, čime da ih hrani, čime da oblači, ona ih je ostavila u hotelu. Da bi nju tada odvukli, odveli na psihijatriju, prvo u Sremsku Mitrovicu oko 3 meseca, pa je se tad dogodila, čini mi se, poplava u Sremskoj Mitrovici, pa su je prebacili u Novi Sad i sve ukupno je provela 6 meseci na psihijatrijama. A deca za to vreme bila kod hranitelja? A deca su za to vreme bila u Rumi, u hraniteljskoj porodici. I vi ste to sve znali? Pričala mi je. I zaljubili ste se u takvu osobu? Pazite da vam kažem, postupno mi je pričala detalj po detalj, pojam zaljubio, eto, rastao sam se, tada bio nakon 19 godina braka od druge žene i jednostavno... Znači, ova mi je bila 3. žena? Ona mi je 3. žena. A vi imate samo ćerku sad? Sa njom imam samo ćerku. Imam iz prethodnih brakova najstariju ćerku koja je od Stane 2 godine starija. Znači, ćerka Zorica, sin Željko, njih oba dvoje žive u Leverkusenu u Nemačkoj. Uspešni su ugostitelji. Koliko vam žena ova sad ima godina? Ona je 76. godište. Znači, 47 ili 48 godina. I kažem vam, deca iz Leverkusena su nas enormno pomagala. Međutim, ne mogu da joj pomognu kad popije sve leko i izopači se, izobliči se. Ona klima glavom, nekakve hieroglife pravi. To su neke neverovatne scene. Ja sam dobar deo slikao. 42 slike sam predao Centru za socijalni rad Temerin. Razumete? Nisu ništa učinili da joj pomognu da promeni terapiju, da pazi jače i bolje na dete, da bude koliko toliko uljudnija i prema meni. Ipak ja sve moguće što je potrebno oko porodice finansiram. Razumete? Ona je uspela mene da strpa 3 puta na klisu. 3 puta u zatvor.
ni krivog, ni dužnog. Zbog čega? Samo moment, ni triput, ni krivog, ni dužnog. A malo mi je to kilava priča da niste krivi i dužni. A mogu da verujem baš tako. Ajde, ispričajte nam. Sad ću ja vama da ispričam. Stana je počela da radi u bolnici, u kliničkom centru Novog Sada. Ona je medicinska sestra? Ne, čistačica. Ona je počela da radi, jer tražila je preko svih mogućih veza i vezica smo tražili joj posao, pa preko oglasa, pa i preko neke agencije i počela da radi u kliničkom centru. Tamo je, ona je veoma na neki način umiljata. Ume da podiđe pod kožu. Tamo je upoznala i doktore, i doktorice, i medicinske sestre, i čistačice, pa je na kraju upoznala i šefa obezbeđenja Mirka, s kojim je otišla i u krevet. Pa je otišla i sa Slavkom. Čekajte, polako. Otišla je u krevet, a bila je s vama. A bila sa mnom, ali sam ja bio zato u zatvoru. A to što ste bili u zatvoru? Da bi otišla s tim čovekom u krevet? Zašto ste bili u zatvoru? Najverovatnije. Ne mogu da tvrdim. Kako ste vi to saznali? Mora da kaže nešto, ovaj čovek je radio to i to, ukro, prebio me, ovamo kako... Vidite ovako da vam kažem. Ne ide se tek tako u zatvor. Kako sam ja to saznao? Kada sam izašao sa prve robije, sa prvih 30 dana, ja sam još uvek imao 30 dana zabrane prilaska stani. Ali, ipak smo se mi viđali, prilazili i uzeo sam je mobilni telefon. Vi ste se kao pomirili? Kanti, pomirili smo se, jel tako? Uzeo sam je mobilni telefon, nađem ja poruke Mirkove, nađem i Slavka, kao da su iz stripa. Mirko i Slavko. Mirko i Slavko, kao da su iz stripa, jest. I šta se tu desi? Nađem poruke, čujem kad je zove. Nekad ona toliko duboko spava, a telefon zvoni i ja pustim da se javi. Ćutim i čekam. I javi se Mirko. Gde si Stano? Javi se Mirko je. Nemate, a vidite... A ne razmišlja da bi vi mogli da čujete to? Ne razmišlja čovjek, ni na kraj pameti mu nije da može neko sasvim drugi da čuje. Pa je onda je poturao tog Slavka da je zove i on. Uz to vozilo se taksijem po gradu, pa je zove i taksista na kafu. Da ne bude i tu kraj priče, čovjek se zove Nemanja, ima 3 dece, vozi gradski autobus u Novom Sadu. Da ne pričamo imena, molim vas, nemojte imena da nas ne tuže i vas i nas. Ajmo sad samo Mirko, Slavko, Mirko, pazi, metak. Jeste. Miloš Antić, urbana legenda. Gospodin Antić, ja se znamo nekoliko desetina godina, ali pravila službe kažu da ja moram vama da se obraćam na vi meni možete kako god. Miško, imamo čuveni nadimak Good Evening. Da li bi našim gledalcima objasnili odakle taj simpatičan nadimak, a možemo da kažemo i koga je dao? Pa vrlo jednostavno, pošto smo mi generacija, ti znaš čuvenog arhitektu Pavla Vaseva Paju Bugarina, mi smo uvek volili da ulazimo na sve predstave bez karte. Moment. Pozdrav za Paju Bugarina. Tako je. I onda smo smislili kako ćemo da ulazimo u Dom sindikata, na utakmice, koncerte, revije i gde god treba se plati. A mi ne volimo da plaćamo. I ja sam smislio... Ja vas potpuno razumem. I ja sam tu noćima nisam spavao i smislio sam. Rekao, Pajče, ulazim... Noćima niste spavali? Molim? Noćima niste spavali? Noćima nisam spavao, ja sam razmišljao kako ćemo da to izvedemo. I vrlo jednostavno rekao, Pajče, idemo engleski, slabo znaju ovde. To je bilo davno kad smo bili mlađi. Rekao, idemo na Good Evening. Ja idem prvi Good Evening i idem priču, ti ideš iza mene. I to jedan put, 2 put prošlo i od tada smo stalno ulazili na Good Evening. I oni mene prozvali Good Evening. I Good Evening je funkcionisao u celoj Evropi, koliko ja znam. Po celoj Evropi, u Njujorku, diskoteka 54, 86. godine, ja isto na Good Evening. Oni kažu, odakle ste vi? Preko iz Jugoslavije. Pa kaže, we never heard about Jugoslavia. Oni nisu ni čuli za Jugoslaviju 86. godine. Ali smo ušli. I kad ste ušli? I kad smo ušli, Kad ste ušli, raspad sistema. Pa unutra raspad sistema, sve celebrity, ovako lepotice, Julia Roberts,
De Niro, Jack Nicholson, a ja ih znam odavde. Oni bili na festu ovde. Ja radio Jugoslavija filmu 28 godina. Sve sam ih upoznao. I režisere, i glumce. I ja sam se tamo osjećao kao svom na svom. Kao kod Laze Šećera. Kao da ste u porodici. Kao da smo familija. A boga mi zima neka bila decembar mesec, red 50 metara. Oni udale čekaju da dođu na red da bi dali $100 da uđu. Pa reko, taj film kod mene ne možda gledate. I ja na foru, good evening, idu neke dame, iz neke limuzine ulaze u bundama, ja jednu pod ruku, ona me gleda, reko, I tell you inside where they come from. I ona uđem sa njom, oni od crnci razmaknoše, onaj ulaz, i ja njoj kažem, pa reko, ja sam iz Evrope, iz Jugoslavije, reko, ja ne plaćam karte nigde. Ona umrla od smeha. Pa kaže, s kim ste vi ovde? Reko, sam. Dođite, upozna me s njenim društvom, imao sam good time, tu se pije šampanjci, viski, reko, ja ne pijem. Ali vi ne pijete? Ne pijem, reko, ja se izvinjam, ja samo vodu pijem. Samo vodu? Tako. Samo to. Ona ne možda veruje da ja ne pijem. A i ne šmrčete, koliko ja znam. Ne. Pa ti znaš Petrović. Je tad bilo moderno tamo? Nikad nismo, mi samo... Ali tamo u to doba je već to bilo. U to doba je to bilo, pa ja sa Jimi Hendrixom u Štokholmu 68. godine na koncertu i posle koncerta odidem u garderobu, upoznamo se ovo, ono, i on me pitao odakle sam, ja opet iz Jugoslavije, on isto nije čuo za Jugoslaviju. Koliko su ti Amerikanci geografski neobavešteni? To je čudo jedno. Neverovatno neobavešteni. A da li su oni posle druženja sa vama malo zavoleli tu našu divnu, bivšu domovinu Jugoslaviju? Jesu, zavolili su kad sam im ja objasnio gde je to, kakva je to zemlja, kakvi su to ljudi, dođite na fest. Svake godine zna se šta je fest, 50 i nešto godina. Onda kad dođu ovde, onda se oni oduševe i našom zemljom, i hranom, i ljudima, i gostoprimstvom. To je poznata stvar. Treba im vremena. Ne može preko noći. Dajana Gudić, jel vi ulazite na Good Evening ili se slome da bi vam raširili tamo prolaz da vi prođete onako u punom sjaju? Pa nekad na Good Evening, a nekad bez problema. Gospodin Miško je Nobelovac za ulazak na Good Evening, samo da znate. Nije bilo mesta na koje je krenuo, a da nije ušao. To ja garantujem. I sad vi dođete tamo, parti, kažu stigla je mlada glumica iz Bosne, iz Jugoslavije, iz Srbije, odakle? Da, rodila sam se u Sarajevu i onda kad sam imala 14 godina preselila sam se u Cleveland gdje sam živjela sa tatom, završila žurnalistiku i sa 23 godine odlazim sama u Hollywood. I? Jer Hollywood pao ničice? Pa, Hollywood je nešto što ne mogu da opišem. Gospođice Gudić, živ nisam da čujem vašu istoriju, vašu biografiju vezano za Hollywood, za nominarstvo, za sve ostalo. Pa dobro, znači kad sam imala 23 godine preselila sam se u Los Angeles i odmah sam počela se bavim sa modelingom. I to je išlo? I to je išlo. Po vama bih rekao da je sigurno dobro išlo. Pa dobro je išlo, ali nije me baš nešto ispunjavalo. I sad finansijski ili duhovno? Duhovno. I sad malo pomalo počela sam da imam sve više i više pratilaca na Instagramu i jedan dan stiže poruka od producenta koji radi sa poznatim glumcem Jamie Foxxom i tu pitao me da se nađemo, da popričamo o nekoj ulozi koja nije puno zahtjevna, jer ja nisam, znači, glumica, nego model, ali moj izgled im se svidio za baš tu ulogu. Ja sam prvo mislila... Baš me čudi da im se vaš izgled svidio, prosto neverovatno. Hvala vam, ali ja sam tu mislila da me neko, zeza, da to nije stvarno Jamie Foxx. Međutim, kad smo se našli, naravno, ja sam rekla samo na javnom mjestu. Otišli smo na piće i stvarno to je bila riječ o Jamie Foxxu i tako snimili smo taj neki njegov projekat koji on u stvari htio da pošalje Netflixu i da od toga napravi seriju koju nije napravio. Znači, od toga nije bilo ništa, ali desila se jedna velika stvar. Ja sam shvatila da želim da se bavim glumom. I to je bilo prije nekih 6 godina. I jeste onda krenuli u neku glumačku školu ili ste... Da, jeste. Krenula sam na časove glume na koje sam išla, znači, godinama.
I ti časovi glume su meni došli kao i neka vrsta terapije. Jer ja sam mogla tu da onako osjetim mnoge te emocije koje nisam osjetila godinama i da stvarno naučim kako da budem, što kažu, neko drugi, ali tako, da uđem u te emocije, da budem neko drugi na dan, na sat, nije bitno. I meni je to bilo jako zanimljivo i tad nisam znala da li ću da se bavim glumom profesionalno, ali išla sam na časove. I nakon 2 godine Jamie Foxx je snimao svoj prvi film gdje je bio režiser, inače je poznati glumac. I tu me pozvao i ponudio mi jednu jako dobru ulogu sa Ivom Longorijom, Jeremy Pivenom, sa njim. U tom filmu su glumili i Robert Downey Jr. i Al Pacino. U tom filmu glumio i George Cortina. Svi su glumili najveća imena u Hollywoodu. Znam. I uglavnom taj film isto nije izašao. Znači, moj najveći film koji sam uradila u životu nije izašao. A je bar honorar legao? Ako film nije izašao, da li je honorar legao? Jeste, ali meni je bilo krivo jer to mi je stvarno bila jedna velika uloga gdje sam mogla da se pokažem. A zbog čega film nije izašao? Taj nije izašao zato što se Jamie Foxxu nije svidio na kraju taj finalni njegov film. Nije imao smisla jer on nije režiser, on je glumac i to nije isti posao i on se razočarao. Jednostavno mislio je da je bila sramota da taj film pusti, iako su svi glumili najpoznatiji u Hollywoodu, on je odlučio da taj film ne izađe. I film nije izašao, ali naravno ja imam Ko je tu štetu platio? Imam naravno i slike i video i sve da pokažem i menadžerima i agentima i sve. Međutim, poslije toga ja odlučujem da ću da radim film, da uzmem stvari u svoje ruke, da budem i producent i apsolutno da se ja pobrinem o tome da film izađe. I tad dolazi impuls koji sad izlazi naravno. I kad je premijera u MTS dvorani? 27. avgusta, znači za nekoliko dana. U 7 je crveni tepih, u 8 počinje projekcija, a izlazi u bioskopima 29. Jel možemo, Gosta Miško i ja, da ne idemo preko crvenog tepiha, nego na Good Evening da uđemo? Pa ako dođete na Good Evening, eto ja ću se praviti da sam vas pozvala. Dana, kako si došla na ideju da produciraš film i koja će tema biti film? Pa, znaš kako, to je bilo kad se desio COVID. I onda sam ja počela da čitam i da učim o politici i onako mnoge stvari su bile sumnjive u Americi. To što su baš forsirali vakcine i što nam nisu dali da izlazimo iz kuće. I meni je bilo dosadno. Jednostavno počela sam mnogo da čitam, mnogo da jednostavno da se informišem o političkoj situaciji u Americi i došla sam do te neke ideje i plus moje iskustvo u Hollywoodu 11 godina su me navele na to da napišem tu priču i poslije toga moj producent Will Hirschfeld je razvio tu priču u scenario i onda jednostavno kome god da smo poslali scenario, svidjelo im se. Znači, Nika Saveti je prvi rekao ovo je top, znači ja želim da budem dio vašeg projekta. Nik je jedna legenda u Hollywoodu, znači on je napisao film The Notebook, koji je poslije Titanika najpoznatiji romantični film na svijetu. Inače, on je sin Johna Cassavetes. Jeste, bravo. I Jenny Ronalds, koja je, nažalost, preminula prije nekoliko dana. I tako, jednostavno, i on kad je postao dio projekta, onda su svi htjeli da rade sa nama. Svi glumci. I tako da smo na kraju radili sa Miraj Grbićem iz Lud zbunje normalan serije. Vi njega znate kao Čombeta. On je glumio moga tatu. I eto, jako mi je drago i radujem se što će film izaći na našim prostorima i što će ljudi moći da ga pogledaju. Dajana, kada si otišla u Ameriku, imala si 14 godina. Jeste. Zbog čega si otišla u Ameriku? Pa ja nisam htjela da idem u Ameriku. Roditelji su mi se rastavili kad sam imala 7 godina. Tata je otišao kao izbjeglica, ja sam ostala sa mamom. I oni su tu onako odlučili zajedno da bi bilo bolje za mene da se školujem u Americi. I kad sam završila osnovnu školu u Bosni, jednostavno to je bila njihova odluka. To znači da su oni ipak ostali u prijateljskim odnosima? Pa može da se kaže, da. Brinu o vama? Brinuli su o meni, dan danas brinu o meni. Tako da, eto, onda sam otišla sa 14 godina tamo i nije... Koliko ti je teško pao razvod roditelja? Pa, dosta teško. Ne sami razvod, nego i to kad je tata otišao, kad sam ja ostala sama sa mamom. Bio je to jedan težak period u našim životima.
I to najgore mi je bilo to kad sam morala da ostavim mamu, jer sam do tada već imala sestru i baš sam bila vezana za nju i dan danas. Ja i ona smo najbolje prijateljice, baš se volimo. Vašu polusestru? Da, polusestru. I bilo mi je mnogo teško zbog toga što nisam znala kad ću opet da ih vidim. Znači, ja se 14 godina odlazim, mi smo zajedno svaki dan i sad ne znam kad ću opet da ih vidim, a tada nije bilo baš ni Skype-a, ni Whatsappa, ni Vibera. Zvuči kao da je bilo prije 300 godina. I tako da sam s njima pričala samo jednom sedmično na 10 minuta. Kakav sad imate kontakt sa sestrom? Pa, najbolje drugarice. Trenutno smo zajedno u Beogradu, planiramo zajedno premijeru, bit će tamo i ona. Sad nam je odnos onako baš blizak i mogu da kažem da znam da imam nekoga ko me baš istinski voli. Dajana, kako je teklo školovanje? Prešli ste u Ameriku, ne znam da li ste znali engleski jezik dobro. Nisam znala engleski, bilo me jako teško na početku, djeca su me zaderkivala, znači sjećam se jednom sam bila na času i neku riječ na engleskom nisam dobro izgovorila i onda je to neki dječak onako na isti taj način rekao, ponovio i svi su se smijali i od tog dana svi su me zvali tom riječi i jednostavno nisam volila da idem u srednju školu. Imala sam jako malo društva, znači možda nas dvoje, troje koji smo sa naših krajeva, onako držali smo se zajedno jer smo zajedno jači. Ali nakon 2-3 godine, nakon toga što sam naučila engleski, onako postala sam borbena i nisam dozvolila više nikom da me smijava. A kasnije upisujete novinarstvo. Da. Ali opet u Americi vlada to da su školarine skupe. Jeste. Išla sam prvo u community college koji je dosta jeftiniji. Tu sam završila 2 godine i sve te časove koje sam mogla i onda poslije toga sam se prebacila u Cleveland State koji je državni i tu sam završila te 2 godine i onda sam, naravno, dosta mi je godina trebalo da isplatim fakultet jer nije jeftin. Jeste radili dok ste studirali? Jesam. Radila sam od svoje 15. godine da bi mogla doći da vidim mamu. Znači, ja sam svake godine dolazila 2-3 mjeseca i provodila sa mamom i sa sestrom. Radila sam po restoranima, shopping centrima, kao model. Kad sam bilo kakav posao mogla da nađem sama sebi u tom industrijskom gradu gdje je moj tata. Mnogi glumci su radili po restoranima, po buticima. Madonna, između ostalog, u Njujorku bila konobarica u nekom trenutku. Jeste, u Los Angelesu čak ima jedna šala kad im kažeš da si glumac, oni te pitaju u kojem restoranu. Jer svi rade u restoranima. Ovo je odlično, ovo nisam odlična šala. Zapamtit ćemo, Miško, ovo. Da. I dalje važi ono pravilo, što lepše izgledaš, radiš u boljem restoranu i imaš bolji bakšiš. I važi za muško i za žensko. Jeste. Pa Miško, mi bi umrli od gladi, Bog. Slušaj, Dantana, ako gleda ovo, angažovat će Dantanas restoran. Ona ne zna gde je to. Evo, izgleda sam našla menadžera na Balkanu. Kako da kažem? Svi su celebrity glumci tamo bili kod njega. Nego gospodin Miško. Ima jedan gospodin koji se zvao Čeda Komljenović. Gospodin Čeda Komljenović je vrlo značajan fotograf bio u Jugoslaviji staroj. Značajan po mnogim stvarima. Bio je između ostalog bio oženjen sa jednom maneken koja je bila mis. Vrlo zanimljiv jedan lik je bio, nažalost više nije s nama. Šarmantan, zabavan, onako vrhunski. On je svojevremeno na izbor mis sveta u Londonu uveo nekog novinara, mislim da je to Miroslav Radojičić bio, sebe i još nekog pomoću tramvajskih karata iz Beograda. Znate li nešto o tome? Pa znam Miru Radojičića, to je najčuveniji novinar jugoslovenski, uvek sa leptir mašnom, maderaš. Tu sam ga viđao ja uvek. A ja sad živim u zgradi gde su novinari politike živeli pa su mi pričali o njemu. A kako je tvoje pitanje konkretno? Pa mislim, on nije bio na Good Evening, zamislite da neko uđe sa tramvajskom kartom beogradskog tramvaja na izbor mis sveta u Londonu. Pa to, ako je to Miro Radojičić uradio, to je istina 100%. Ne, Čeda Komljenović ih nije organizovao. Čeda Komljenović, znam Čedu. To verujem da se desilo i to je živa istina, jer su oni, njih dvoje su u svojim profesijama top, mislim, ovaj najbolji novinar, a Čeda Komljenović i producent i
sa manekenima je radio i sa glumicama i imao je nadimak Monty Python. Monty Python. I u Milanu je bio broj 1 u tom show biznisu, imao žive u vili i tako dalje. To auditorijum verovatno ne zna, znaju ljudi koji su se družili s njima. Tako da pozdravljam tu tvoju priču, interesantno. Gospodine Birtašiću, stali smo kod toga da ste 3 puta, da sam tačno zapamtila, 3 puta ste bili u zatvoru. Tako je. Prvi put koje godine? 2020. Mislim da je februar 2020. godine. A sljedeće godine? Ovi sljedeći nastupi, da kažemo, njeni su odmah jedan za drugim išli. Ne sljedeće godine. Mislim da je to sve bilo 2020. Sva 3 puta. A drugi put, zbog čega ste bili? Drugi put sam bio zato što sam je nazvao telefonom da proverim da li mi je dete gladno, žedno, ili ona već je bila prestala da radi u bolnici, nije imala ni jednog jedinog dinara za život. I ja sam radeći u dnevnice, radeći kao portir u raznim kako se zove, firmama u Novom Sadu, jedna je bila Telepska dolina, imaju 100 kuća, su gradili, pa sam... Dobro, ne moramo u filmu govoriti, to sad nije bitno je priča. Znači, čuvao sam te objekte, čuvao sam te kuće, zarađivao novac. Ja joj pošaljem novac, ona i to prijavi policiju. Što ste je poslala i novac, ona prijavi to policiji? Što sam je poslao novac da živi ona i dete, ona i to prijavi policiji. I ja ponovo, po 3. put dobijem 20 dana zatvora. Taj 3. put je bio... To je drugi put. Šta je bilo drugi put? Drugi put je bilo kršenje telefonskog... zabrana telefoniranja prema njoj. A morao sam da telefoniram da bi znao kako mi je Ivana, tad je bila 3 godine, kako je ona konačno. I danas vam kažem da ju volim, ne znam zašto, ali ju volim. A čini mi čuda. Mene su, da vam kažem, sva 3 puta su me pojele stenice u Klisanskom zatvoru, da je to neopisivo. Kao da su samo mene napadale. Ne znam zašto, ne znam kako, ili drugi ljudi imaju krv. Gospodine Ivane, vi bi i sad bili sa vašom nevenčanom suprugom? Ja se nadam da ćemo mi, nakon vaše emisije, nakon svega rečenog, nakon izrečenog da je propatila zbog tog bivšeg muža, da strahovito voli i decu iz prethodnog braka. Ona njoj, Nikolini, stalno govori moja Nina, moj Neca. Ona voli tu decu. I vi očekujete da ćete se pomiriti? Izvinjavam se, očekujem. Očekujem pomirenje, očekujem odgoj deteta, kvalitetno, složno, bez svađe. Koliko njena deca iz prvog braka imaju sada godina? Nikolina je punoletna. Nemanja je 11. ili 12. godina. Za Ivanu smo rekli da je 7. godina i da treba krene u 1. razred. I ja ne znam u kojoj i čijoj kući, u čijoj hraniteljskoj porodici, kakvi su to ljudi, koliko su provereni. Pa ste saznali? Ne, još uvek ne. Centar za socijalni rad je po meni, nemojte da... Znači, to je moj stav. Da ima mnogo stare birokratije, kao da smo u bivšoj Jugoslaviji. Kada uđem samo kroz njihova vrata, hvata me jeza. Koliko je vaša ćerka u hraniteljskoj porodici? Sad je neki 22, 3, 25 dana. A zbog čega je završila u hraniteljskoj porodici? Završila je u hraniteljskoj porodici što je ovo već po drugi put supruga počela da vrti brojeve 192 i znači 015 192 policiju Šapca i 015 2833 dvojke policiju Mačvanskog Prnjavora koje mi pripadamo njihovom odelenju. Ne znam iz kakvog razloga i kog razloga da me ponovo prijavi i da me ponovo trpa na robiju. Ne znam da nije našla opet nekog. Nemam pojma. Razumete, na Facebooku obično nađe čovjeka na Facebooku pa se dopisuje i iz toga se rodi nekakva ljubav na daljinu, ili tako? Ali vi niste zajedno na Može to ili... Vidite, i dalje je bila u mojoj kući, i dalje je bila sa ćerkom, bila sa mnom, kako nismo zajedno. Tad ste bili zajedno? I tad smo bili zajedno. I sad gledajte, to je se dogodilo 2 puta. Prvi put kad je dobila ona izgon i sad je ona u izgonu iz kuće po policijskom nalogu.
Prvi put sam je ja zaštitio i rekao im, ljudi, ona nema kud, ona nema ni dinar u džepu, ona će mi odvesti dete negde na ulicu da prosi. Molim vas da ja budem izgnan iz kuće. I tako sam preuzeo njenu ulogu i spavao sam 4 noći u autu u dvorištu od brata, ispred kuće naše, ili je tu od pokojnog brata dvorište, tu sam spavao 4 noći. Kad sam razumeo da je pitanje, kad sam pročitao rešenje, da ja u stvari ne smem, da ona ne bi smela u stan, ja sam tada spavao u mojim kancelarijama na podu. Znači, bez klime, bez kupatila. Kupao sam se u spratu kuće gde mi živi sin, snajka i 4 unučadi. A zašto vi niste tražili starateljstvo da dobijete nad ćerku? Svi advokati koje sam pitao su rekli da je to veoma, veoma komplikovano i da će me koštati najmanje 2 do 2.500 eura koje ja stvarno nemam. Da bih ja sada platio 2.500 eura da dobijem starateljstvo. Pa sam svim silama nastojao da dokažem da je Stana u takvom psihofizičkom stanju, da nije sposobna 15 sati da se probudi, a kamoli da gaji dete. I da probudi Ivanu za školu, da obuče Ivanu kvalitetno, da je odvede 700 metara je škola od kuće u selu Petlovača. Razumete? Ona za to nije u stanju. Ja imam slike, ja bi to mogao da vam pokažem, u kakvom je moja Stana psihofizičkom stanju posle terapije. Ali slike, nažalost, ne bi bile za javnost, jer je ona tu skoro gola. Ja ne razumem samo, ali ja ne razumem, pretpostavljam da nas ima mnogo koji ne razumemo. Centar za socijalni rad je oduzeo dete vašoj supruzi i vama. U policijskoj stanici Šabac, kad su nas odveli drugi put, bili smo preko 7-8 sati noću, pa je tu došlo i do suđenja od sudije za prekršaje, koji je ponovo Stani kaznio je sa 12.000 dinara novčane kazne i kaznio je sa 60 dana zatvora ukoliko prekrši meru. Sada. A mera je bila? Mera je bila neprilazak kući od 30 dana. Prilazak kući? To je drugi put. A dete? A dete su tada zgrabili jer su rekli da je ona 5 i 5,5 sati u policijskoj stanici, da dete ne sme da bude toliko u policijskoj stanici. I tad su pozvali Centar za socijalni rad. I Centar za socijalni rad dođe službenik ili službenica i kaže ja ovo dete oduzimam od roditelja. Izdali su rešenje i rekli su privremeno oduzimanje deteta dok mi ne izađemo iz pritvora. Možda su smatrali da ćemo u pritvor. Jedno ili drugo. Ili bar jedan roditelj. Bili su joj rekli, do duše, da nađe nekoga ko bi došao po dete. S obzirom da je prodala nekakvi 60 ari očevine, njene sestre, 3 sestre ima, neće da čuju za nju. S obzirom da je Nikolina, radnica koja radi 10 sati, njena ćerka, govorimo o ćerci, nije bila u mogućnosti da prihvati dete, iako ona i stanica se čuju jednom u pola godine ili jednom godišnje, zato što Nikolina ju uvek smatra za krivca da je ostala i otišla u hraniteljsku porodicu. Čini mi se da je tu blago naklonjena ocu koji i dan danas finansira. Taj vozač kamiona. Taj vozač kamiona, tako je. Kaže vam, sliko se sa čašicom rakije, znači alkoholičar, ne znam sad, ne znam, naravno verujem da ne vozi pijan. Znači, dete je privremeno dodeljeno nekoj hraniteljskoj porodici. Dok vi ili vaša supruga, gospođa, šta god, ne izađete na slobodu, ali vi ste slobodni. Mi smo svi slobodni istog dana, istog jutra smo bili slobodni. Pa što to nisu preinačili? Međutim su oni sada počeli da kopaju po tome ko je stanici dozvolio sa takvim psihofizičkim stanjem da bude staratelj Ivani. Razumete? Ko je taj centar, koji je taj sud, a sud je u Novom Sadu, osnovni sud Novi Sad je dodelio starateljstvo Stani, koja sada non stop maše tim starateljstvom i ona je iz razloga, smatrajući da je neće zatvoriti, ona je zato i povela Ivanu, smatrajući da je neće zatvoriti, ona je staratelj, ona maše papirom i dovodi dete.
u policijsku stanicu gde provodi 7, 8 i više sati. Ali vi ste slobodni i niste Ja sam slobodan. Jeste vi pod nekom, oni meni, ne znam, istragom, pojma, lekarskim nalazima? Ne, nikakvi nalazi lekarski nikada nisu postojali protiv mene. Znači, vi ste zdravi, pravi, slobodni. Zdrav, prav, zašto normalan. dete nije kod vas? Vidite ovako, znači, totalno sam zdrav, prav, normalan i molim Centar za socijalni rad Šapca da ubrza proces vraćanja deteta. Ja se i sada vodim pod štrajkom glađu od prvog dana kada su uzeli Ivanu. Stavio sam to na stand-by jer su ipak koliko toliko ubrzali razgovore sa mnom. I sada u ponedeljak u 10:30 imam razgovor sa njihovom pravnicom. Jovanu Ivanković se preziva. Smatram nestručnim licem. Apsolutno nestručnim licem za rad u Centru socijalni rad. Koja je napravila te sve papire. A zbog čega sad takve tvrdnje? I rekli smo da se ne imenuje. Ja moram tako da kažem, jer sam je preklinjao. Jovana, ubrzajte postupak. Dajte mi rukovodioca, dajte mi direktora. Ko je načelnika? Ko je glavna ličnost u Centru socijalni rad grada Šapca? Nije mi dozvolila i stalno mi je govorila dođite danas, dođite sutra, idite u jednu kancelariju, idite u drugu. I zato Centar za socijalni rad grada Šapca smatram teškom birokratskom ustanovom. Nego recite vi nama, kada bi sad imali situaciju da možete da birate da se pomirite sa gospođom Stanicom, Stanom, a da recimo dete ostane u hraniteljskoj porodici ili da se dete vrati vama, a da se ne pomirite sa Stanom, šta bi vi izabrali? Izabrao bi dete. Dete. Izabrao bi dete, jer dete je dovoljno propatilo. Detetu treba mir, sloga, kuća. Ja sam njoj napravio ambijent u njenoj sobici da je to jedna divota. Tu je nov nameštaj, tu je okretna fotelja, tu je laptop. Tu su svi uslovi za idealno učenje osnovne i ostalih škola. Ako da Bog da nastavi fakultet i sve ostalo. Se vi čujete sa vašom sad vanbračnom ženom? Se čujete sad? Ovako da vam kažem, čujem se posredno preko Snajke i Jovane. Ne smemo da kontaktiramo. Ako se razumemo, dobro. Znači, mi lično i direktno ne smemo da kontaktiramo. Ona je uspela da napravi obostrano zabranu kontakata tako što je rekla, on je dodao, pitao me je Stano, smem li ja da dam Ivani 1000 dinara da imate za hranu? Razumete me sada šta je tada učinila? Znači, ja ju hranim, izdržavam, finansiram, nju i dete, a ona mene prijavi policiji što sam je poslao 1000 dinara. Razumete? I oni uvedu meru 30 dana obostrane zabrane. To je nešto nečuveno, neviđeno. I sad imate još jednu stvar. Tu nema svedoka, tu nema dokaza. Niko ne izvodi ništa, nikakav dokazni postupak. Tu sud ne ulazi u priču. Tu je policajac, dežurni policajac ili dežurni, hajde da kažemo, inspektor za nasilje u porodici. Bog i zakon. On kroji zakon. On zabranjuje. On daje meru od 30 dana. Eto sad. I oni su uvažili to što je ona vas prijavila zato što ste poslali, koliko ste rekli, 1000? Da, sa 6-7 metara to je restoran Adonis i ja sam seo za drugi stol u Šapcu u sklopu hotela i ja sam seo za drugi stol i poslao, molio dete da dođe da joj dam 1000 dinara. I iza toga sam joj slao na kartice, morao sam da joj pošaljem. Ona ne radi. Ona je gladovala, ali moje dete gladuje. I to zakon ne prepoznaje. To država ne prepoznaje da je Ivana gladna na ulicama Šapca. A zbog čega je ona takav imala odnos? Taj neki inat prema vama? Pa, vidite, ovdje se radilo o čistom revanšizmu. Zbog čega? Ja sam pod zabranom, budi ti. Razumete me? Ja sam isterana iz kuće, budi ti. Ona je sada 4 noći, kao ja 4 noći u autu, a ona je spavala na klupama Šapca. Na klupama u Karađorđevoj ulici, na klupama na Starom gradu na Savi. Kupala se na Starom gradu na Savi pod tušem. Prvo je malo plivala, je li tako svakodnevno? Kako vi znate da je ona tačno bila? Pa imam i ja prijatelje.
javim. A vi li nju pratite? Ne pratim je, ali sam joj dao auto, svako večer je spavala, prvo je 4 noći je spavala na ulici skroz, a 5. noć da kažemo, ja sam joj ostavljao auto pred hotelom Sloboda, koji ima 4 zvezdice, a Stana je spavala u autu koji nema ni jednu zvezdicu. Razumete, spavala je u autu na parkingu hotela. 17 noći možda, ne znam tačno, 15, 16, 17 noći. I ćebe sam je doneo. A zbog čega ona ne želi da bude sa vama? Ma ste napunili rezervoar benzinom, pa da može se vozi malo. Nije se vozao. Pa trebalo je da napunite rezervoar, pa nek se malo voza, makar u krug. Sačekaj, Đorđe, zbog čega ne želi ona da bude sa vama? Imam osjećaj kao da beži od vas. Nije, nema tu pojma da ne želi. Možda na nešto aludirate, ali ću vam reći da nema nikakvog osnova za to. Ja ne aludiram na ništa, nego meni samo nije jasno. Nema nikakvog osnova. Ja sam 70 godina čovjek, veoma zdrav, 112 puta dao krv. 17 godina plivao za bogojavljenje. Prilično vežbam sklekove. Šta ja znam, održavam formu. Koliko možete sklekova da uradite? 300 sklekova. Hoćete sad da uradim nekoliko? 30 sada. 30, bravo. 10 serija svaka čast. Po 30 sklekova i sad mogu raditi. Gospodine Miško, šta kažete? Mora na Taš da dođe da vežba s nama. Da ga proverimo. Nije nikakav problem. Na Taš da ga proverimo. Ali nešto nije u redu u vašoj vezi da ona svako malo pa ode od vas. Evo ovako, pojam ode, ja vam kažem. Pazite, ne smijem zaboraviti jednu veoma bitnu stavku. Da je odvela dete 10 dana Hrvatska, Mađarska, Austrija, Nemačka, Holandija. 10 dana je vodala ćerku sa nekim Hajduković Stevanom iz Rume. A kako ste i to sad saznali? Sve znam. Ja sam... Ali ona tad nije bila sa vama, može da bude sa nekim drugim. Pazite, može li da bude? Ne branim ja njoj da ide na mesec. Dobro. Uopšte joj ne branim. Ne branim joj da traži saglasnost od pape iz Vatikana za to ili ne. Ja joj branim da mi voza dete po Evropi. 10 dana je u kabini kamiona dete provelo sa njim. A kako je dete izašlo bez vaše pismene saglasnosti? Mora da bude saglasnost to bi morao da pitam, oba roditelja. Da pitam... Jer ste vi zavedeni kao roditelj u matičnoj knjizi. Da. Dete je Birtašić, dete je moje. Dete je u načelu, nije Andrić Gavrilović, nego Birtašić. Kako je to dete izvedeno iz Srbije? To bi morao da pitam policiju i sud u Novom Sadu. Ko je i kako dozvolio detetu da izađe bez moje saglasnosti? Mi smo imali nekoliko takvih situacija ovde i meni nikako nije jasno kako šta rade ti naši, da naša granična policija, carina, dete, maloletno, bez saglasnosti oba roditelja, ne sme da izađe iz Srbije. Ja sam to obećao policijskoj upravi Novi Sad da ću istražiti i živeću za moment da dođem do zaključka ko, kako i zašto je izdao pasoš mojoj Ivani od 3 godine, da provede patnje u kamionu. 10 dana su putovali. U sledećoj turi... Kako ste u sledećoj turi? Kad je otputovao on, kao on vozi kamion, čovjek za hrvatsku firmu. U sledećoj vožnji kroz Nemačku je ubio 2 ljudi kamionom. Čovjek ima jako veliku dioptriju, jedva vidi na oči. Razumete, ne ugovaram ga. Čekajte, jesu ga uhapsili Nemci? Verujem da je uhapšen. Ja sad ne znam, nemam informacije. Sam je pustio slike na Facebook. Kaže, poginuš ovi 2 ludaka. Moram samo... Ona je sad sama ili? Sama je. U Šapcu? Lutala. Sad je našla stan skoro u centru grada. Imaju 2 divnih starijih ljudi, profesori. Imaju po 92 godine. Gospođa je Ruskinja, a on je naš čovjek. Predavali su u školama u Šapcu. Penzioneri su. Da bi verovatno imali nekakvo i neko društvo. Ne znaju oni za ovo. Žao mi je što će verovatno kroz emisiju doznati. Oni su je prihvatili. Dali su je stan koji, verujem da vredi daleko više, dali su je za svega 80 €. Samo da bi neko bio u dvorištu s njima. To je razumljivo, to je okej. 92 godine, mnogo godina. Tako je. Sad, tih 80 € Ivan Birtašić mora platiti. Hranu, stani, Ivan Birtašić... Kako sad vi morate platiti? Pa nema ko. Znači, nema ko. Samo moment. Gospođice Gudić,
slušali ste ovu priču. Imate li neku ideju da ovo bude predložak za neki film? Jer priča je vrlo zanimljiva, vrlo čudna, to je vrlo napeto, to se, mislim, ljubavni film, a da bude happy end, da se pomiri gospodin sa gospođom. Da, bila bi dobra ideja za neki onako romantičan film. Ima tu i akcije, kao što čujemo od gospodina, ima tu i drame i na kraju da završite zajedno. Sve što je potrebno ima. I na kraju da završite zajedno, može. Happy end. Ja priznajem filmove samo s happy endom, da znate. Gospodine Birtašić, ja moram vas da pitam. Kakve su emocije njene prema vama? Lode, meni se čudno. Slušajte. Možda, a nemojte da me držite za reč, možda su smanjene emocije, jer eto, išla je u krevet sa Mirkom i Slavkom, pa išla u krevet sa Hajdukovićem. Eto, nema veze sa emocijama. Kako nema? Ma nema veze. Odnosi deo emocije. Emocije su za emocije, a seks je za seks, strast je za strast. Odnosi to deo emocije, gospodin. Ne verujem. Kad bi išli u krevet samo kad imamo emocije, gotovo nikad. Šta je ona tražila u tim ljudima, da vam kažem? Ona je u tim ljudima tražila egzistenciju. Ona je mislila da se otrese čovjeka starijeg 21 godinu od sebe, verovatno, moja pretpostavka, moj stav, što bi rekao jedan moj drug novinar. Ali su bili mlađi od vas? Molim? Oni su bili. Pa taj Stevan Hajduković, da kažemo da je mlađi od mene, ali je zato čovjek od 200 kilograma. I ne može 300 sklekova sigurno da uradi. Sigurno ne može uraditi 300 sklekova, a ja bi od besa uradio i 500. Gospodine Birtašiću, vi ste svaki put njoj oprostili taj pa vidite ovako. Jeste vi nju pitali zbog čega ona to radi? Pretrpeo sam to sve da ne bi došlo da kaže nasilje u porodici. Jeste vi nju pitali zbog čega ona to radi? Pazite, svaki put sam ja u načelu znao zbog čega radi. Ma jeste vi nju pitali? Ali zbog čega radi? Vi ste znali koji je razlog po vama? Vidite, znači, po meni razlog za te prevare je egzistencijalno pitanje. Nije ona razmišljala o njima mlađi, pa ne znam, neću da kažem, emisija je uživo. Dobro. Jel tako? Ja sam čovjek potentan, ne impotentan. Ako hoćemo to, ali moram. Morao sam to da kažem. E sad, ta razlika u godinama. Pa zašto sad? Zašto nakon 9 godina? Zašto kad smo dobili čerku? Zašto nije godine gledala i merila kad se udala? Jeste ljubomorni vi u... Ima ljubomorni. Ima i tekako. Ali vidite, nisam podigao ruku ni jednom na nju. I ne treba. Prvo, jer volim. Drugo, ne želim više zatvore, ne želim stenice više da me grizu. Vi nećete verovati da su me doktori jedva izlečili od stenice. Jedva. Da li je moguće da u našim zatvorima ima stenice? To je bilo od 41. do 45. stenice koliko hoćeš. Da, znate šta su mi izjavili? Pa oni ljudi tvrde, ovi komandiri, nadzornici, oni tvrde da i njih iste te stenice grizu. Razumete? I stalno su tvrdili da kad god prebace neke ljude koji su bili 5, 6 i više godina u Sremskoj Mitrovici na nekakvu, da kažemo, rehabilitaciju u blaži zatvor, da svaki put prenesu stenice. Kad ona vas, meni sad, gospodine Ivane, nešto meni to sad ne štima, meni to ne... Ona kad vas prijavi, vi kad izađete iz zatvora, vi se pomirite. Jer rešite zbog toga što je ona vas prijavila. Rešite taj problem. Ili idete iz problema u problem. Ovako. Svaki put ona obeća da nikada više neće nazvati. I kad popije terapiju, ona ponovo vrti 1, 9, 2. Razumete me? Znači, za 10 dana, 15, 20, 25. A ne moguće da terapija deluje na nju tako? Kardinalno deluje. Verujte mi, kardinalno deluje. Vi ne možete verovati da ona vrti glavom u nekakvim čudnim grimasama, da uvrće usne, da se nagne nad mene, da čak šta više me upljuje. Verujte. Znači, kardinalno deluje terapija na nju. Molim Jasminu Lazarević, znači danima, mesecima ju molim da me primi, da razgovaramo i imam utisak da izbegava to. Neuropsihijatar koji ambulantno leče u Šapcu. Jel njena rodbina podržava vašu vanbračnu vezu ili ipak ne? Vidite, ti su svi ljudi dolazili. Sve dok ona nije prodala 60 ari zemlje, dolazila je jedna sestra, druga,
jednu sestru ima hendikepiranu i bolesnu, veoma je malim rastom. Nju su trebali svi zajedno da izdržavaju, što Stana nije u finansijskoj mogućnosti. Ja lično ne mogu da izdržavam još i njenu sestru. Razumete? Je ona to tražila od vas? Pa nije tražila i nekako imam utisak da mrzi tu sestru, a ne znam zašto. Dok ja imam čak simpatije prema toj bolesna žena, trebaju pomoći. Ja sam za da ju pomognemo, bar onoliko koliko možemo. Razumete? I ona je sada u svađi sa svima. Evo sad kad je tražila da neko prihvati Ivanu za tu noć, niko nije hteo da se javi. Razumete, a kamo šta drugo. A zemlja se nalazi, zamislite, zemlja se nalazi gde će litijum da se iskopava. A što niste vi pitali neko od svojih rodbina? Da li može ta situacija da neko od vaše rodbine prihvati vašu ćerku? Moj sin Željko, koji živi u Leverkusenu, je sada doleteo avionom, traži usvajanje Ivane i podvrgao se psihijatrijskom, psihološkom i svim zdravstvenim predlozima ovde u Šapcu. Morao je da otputuje da radi, jel tako, on drži sport klub, Kasalamu se zove klub u Monheimu, u Nemačkoj. I on želi da usvoji Ivanu zato što je Ivana njegova sestra, zato što sam mu ja roditelj koga voli. On želi da usvoji vašu ćerku. Da. I ja sam saglasan s tim iz razloga što vidim da ja i Stana ne funkcionišem. Možda ćemo čak bolje funkcionisati kad je dete na daljinu od nas, pa ćemo otići jednom u 3 meseca pa ju videti. A ona se videti s njom na ribe. Je li moguće to da vaš sin usvoji vašu ćerku? Da. Pravno je moguće? Pravno je moguće i on je potegao sve moguće pravne veze i aspekte da usvoji Ivanu. A kažem vam, ja sam apsolutno saglasan. Da bi on usvojio Ivanu, mora da bude vama oduzeto roditeljsko pravo. Ili ne? I vama i vašoj supruzi. Mora da bude oduzeto pravo. Mislim da ne. Ne? Mislim da ne. Mi smo biološki roditelji, tako, prirodni roditelji. Zašto bi neko oduzimao to pravo? Ja ne znam kako pravno se to odigrava. Sin joj je rekao, odmah, Stano, svaki dan gledaj dete na Viberu. Svaka 2-3 meseca o mom trošku dođi, budi 10-15 dana, budite zajedno 10-15 dana u Leverkusenu kod nas. A to je lepo s njegove strane. Da. On stanuje u Leverkusenu, a radi 18 km dalje u Monheimu. Drži svoj restoran. Imam ćerku, 74. godište, Zoricu, koju isto, ona bi bila presretna da to dete dođe tamo. Oni sada uzgajaju i neguju mačke, pse, zato što ni jedno, nažalost, nemaju dece. Moja deca iz prvog braka nemaju ni jedno svoje dete. I Ivana bi bila tamo, znači, kraljica. Ona bi bila u centru pažnje. Ona bi imala sve živo. I zato, iz tog razloga sam ja saglasan da moje deca, odrasla deca, uzmu Ivanu. Jer i Zorica drži isto tako restoran od 700 kvadrata. Ali vaša vanbračna supruga je isto saglasna sa tome da vas... Vidite, nepouzdana informacija. Sin mi je rekao, a u jednom momentu sam čak i primetio da je ona to učinila. Ona je od mog sina tražila 5.000 eura da pusti dete da ide sa njim, da potpiše saglasnost. Razumete, što ja i sad ne mogu da verujem. A dogodilo je se. Jer predavnom za stolom je rekla, rešila bi, u tom slučaju bi rešila neke svoje probleme, a verovatno bi se rešila i tvog tate. Znači, Ivana Birtešća ili mene kao oca. Eto, to je ono vaše pitanje. Da li me voli, da li ne voli. Izgleda me voli koliko ima para, otko znam. Razumete? Ako je tražila 5.000, to znači šta? Prodaja deteta? Koliko ste vi zajedno tačno živeli? Kakav je vaš odnos? Evo, 2. augusta na Ilindan je bilo punih 9 godina. Tad smo se upoznali. Sa njenim povremenim odlascima? Na Ilindan smo se upoznali i na Ilindan je izgleda i puklo. Ova problematika je 2. augusta počela da se događa. Pitali ste me? Sa njenim povremenim odlascima od kuće. Nije tih 9 godina, tačno 9 godina kako? Pa ovako.
odlazila je kad je u sred COVID-a sa Mirkom i Slavkom, je li tako? Pa je odlazila tih 10 dana sa Stevanom Hajdukovićem po Evropi, kad je prekršila po meni sve moguće mere izvesti dete bez moje saglasnosti, je li tako? Pa je pokušala, bio je pokušaj da Hajduković proda kamion tuđi, hrvatske firme, da ga proda u Nemačkoj ili negde gde su već putovali. Sačekajte, Ivane, posle toga kada ona odlazi sa njima da živi, i onda se vraća kod vas, da li ona moli vas da živi sa vama ili vi nju molite da ona opet bude sa vama? Pa ovako, niko nikoga ne moli. Ona je toliko prepotentna da nikada ne bi molila. Ali jednostavno dođe. Kako to sad? Tu je veza dete. Stalno nam je dete veza. Razumete me? I ona je, ajde, dođe tu zbog Ivane. A ja i kako oberučke prihvatim, znači gaji dete, dete kreće u školu, bit će tu kraj nje, pa makar i tako pospano. 15 sati dnevnog spavanja posle terapije, verujte mi. Ja imam slike. 42 slike sam dostavio Centru socijalni rad Temerin kad smo živeli tamo, gde je ona zapalila ćebe na sebi, gde je zapalila jorgan, gde je zapalila na 10 mesta stolnjak na stolu. Ivane, I te cigarete je Ivan. Ivane, meni samo nije jasno. Šta je vaša želja? Da oduzmete starateljstvo koje ima vaša vanbračna supruga ili da se vi pomirite? Ovako, želim da je oduzmem starateljstvo jer ona s njim maše kategorično i otima mi dete i s tim mi stalno preti. Da li me razumete? Ali s druge strane želite da se pomirite s njim? A želim da se pomirite. Znate što, po meni bi bilo najbolje zajedničko starateljstvo. Mislim da postoji varijanta. Pa i ako ne budemo zajedno, da je to dete 15 dana kod Ivana, 15 kod nje, ako je udaljena stana, onda vikendom da je kod nje, a da je ostale dane u Petlovač gde ide u školu. Razumete? I želja mi je da Ivana ide u Petlovač u školu. Ivani sam prepisao testamentom 88 kvadrata prizemlja kuće. Za sada, kao majka, staratelj, iz stana ima pravo na doživotno uživanje iste te kuće. I ona to zna ili vi sad njoj poručujete? I tekako zna. Ne poručujem joj to. Zna i ima testament. Čak je testament kod nje u taštu. Razumete? Ovako da vam kažem. Oprema u prizemlju kuće, nova veš mašina, nova mašina za sušenje veša, nov šporet, nameštaj nov, sve novo. 132.000 posteljina, Volmark. 132.000 dinara sam platio posteljinu. Zato što ona ima bolove u kičmi, a to ima magnetnu prostirku. Znači, sve sam činio da joj učinim, džaba. I opet niste dobro. Znači, izgleda da ćorave koki ne vredi drobit zrna. Ivane, nastavit ćemo razgovor kasnije. Dajana, šta te razočaralo u Hollywoodu? Pa, razočaralo me to što sam dobivala mnoge neprijatne ponude. Što su mi producenti, režiseri, što su me pitali da idemo na večeru da pričamo o nekim ulogama i tako dalje. To što se nekad desi da ne dobijem ulogu samo zato što sam previše visoka ili što izgledam kao Ruskinja ili... Ima tu mnogo tih nekih detalja koji oni gledaju i znaju onako baš surovo da kažu ne, ti ne možeš jer si previsoka, ne, izgledaš kao Ruskinja, ne, treba nam neko sa onako drugačijim izgledom, malo si previše plava i tako. Mislim, ne mogu da kažem sada sam sad nešto previše razočarala, nisam, jer sam nastavila da se borim, ali bio je to neki trnovit put. A koja osoba te najviše razočarala? Od koje si očekivala najviše, a u tom momentu kada si bila na tom castingu, jednostavno nije to što se pisalo o njemu? Pa razočarao me jedan menadžer koji mi je nudio onako sve i svašta, s kojim sam pričala o tome šta želim u karijeri, kako bi volila recimo da se nastavi taj moj put u modi i u glumi i koji mi je obećavao sve i na kraju nije uradio apsolutno ništa. Znači godinu dana smo imali ugovor, za ti godinu dana mi je poslao možda 3 ili 4 audicije da bi poslije rekao da jednostavno eto nije mogao, nije imao vremena, radio je sa previše glumaca u isto vrijeme i tako. Najteže je naći ljude koji vjeruju u tebe i koji će ti pomoći i biti iskreni i onako baš
željeti da ti, što kažu, take your career to the next level. Znači da ti pomognu da uspiješ u toj karijeri. Jesi se pokajala što si krenula put glume, a ne put novinarstva? Pa nisam se pokajala, zato što sad već film izlazi ovdje kod nas i sad već mogu da uživam u tom uspjehu i trudu i radu. I mnogo sam srećna što sam u stvari postala i počela da radim kao producentkinja, jer sad mogu da radim više filmova, više projekata, jednostavno da se bavim sa još više uloga i tako dalje. I jednog dana očekujemo Oskara za najbolji film, režiju i glumu. Nadamo se. Slavice, kakav je vaš život tekao sa vašim bivšim suprugom? Da li je on bio ljubomoran? Znate kako? Ja sam se mlada udala sa 18 godina. Iz početka nekako kad je čovjek zaljubljen, tačno je zaslepljen. Sad kad razmišljam, sednem nekad i razmišljam šta je to meni bilo i što sam ja to trpela. I nismo imali 3 godine dece, ajde potom to, ali rodila sam prvo dete i u trudnoći tu je počelo, u trudnoći. Maltretiranje. Što nisi ovo, što si ovo, sve mu je smetalo. Psihički? I psihički i fizički. I fizički? Ali nije toliko fizički, više je psihički. Branio mi je da idem kod komšinice, branio mi šta će ti ovaj u kući, komšije dođe na kafu, šta će, to je selo. Ja ne mogu zatvoriti ljudima vrata pred nosom. Ali nekako to je to kad žensko, pa mlado, od 22 sam rodila Milicu i nisam imala izlaz. Ja jesam pričala moje majki da me udario, da me tuko, ali ona meni samo kako birala, tako uživala i spusti žena slušalicu. Ja sam morala da ćutim. Međutim, on je toliko bio ljubomoran da mi je branio i da radi. I da radite? I da radi. Je li on radio ili? Nije. On je radio u Beograd putu i dobio je otkaz baš radi alkoholizma. Većinom je bio na bolovanjima, izgovarao je neke tako reči da ne ide na posao, bole ga ovo, bole ga ono, lagao je bukvalno i dobio je otkaz. Ne znam kako sam te period. Pa Radovcko je tako po selu koje kome. Nešto, dok ja nisam jednom pukla i rekla ja moram da radim, tebi se svidjelo, ne svidjelo. Komšinica mi našla posao i ja sam ujutru se spakovala dok je on spavao i krenula da radim. Tu je isto bilo maltretiranje što sam išla da radim i na kraju sam rekla ja ću morati da radim za svoju decu, ne za tebe, za sebe i za decu. I dete sam imala bolesnu tetralogiju, falo, trebalo moje lekovi. Operisuje srce u institutu majka i dete od 13 mjeseci, to je trebalo izdržati. Jer 6 mjeseci je bio u komi. Ja sam nekako i onda, tek onda je još više bio ljubomoran kad je video da sam ja uporna, da ja hoću da radim, da ja ne kasnim, da ja... Bio je ljubomoran recimo i kad mazim decu. I na decu, kaže, njih maziš i voliš, a mene ne. Čak je imalo i to. Kasnim s posla, gde si bila? Zimsko doba. Prevoz ne ide kako treba, svi mi to znamo. Kaže, ti si kod švalera. Kod kog švalera ja crkla radeću u restoranu. A restoran je mnogo težak posao. Da se nalažem. Svaki je težak, ali kuhinja je mnogo teška posao. Kakav je njegov odnos bio sa decom? Deca su ga se bojala. Bojala? Bojala su ga, zato što je on gledao decu kao sluškinje. Donesi mi ovo, prinesi mi ono. Nije imao da sedne sa decom pa da priča kao roditelj. Nego više kao sluškinje. Daj mi, treba mi, dođi, daj mi. Ja ostavim deci pare, on uzme pare. Ja ostavim deci za užinu pare na 7 dana, recimo u to vreme 1000 dinara, pa oni njih troje razdele kako znaju i umeju. Ali on uzme i to. I onda ja dođem s posla, oni kažu, mama uzeo nam i tata kupio
alkohol, kupio neke budalaštine i to je to. A kakav je njegov odnos bio sa svojom rodbinom, sa roditeljima? Sad ću. Oca je maltretirao, pa i majku. On je bio jedinac? Ne, ima brata. Ima brata. A zbog čega ga je maltretirao? A otac mu je bio malo i bolešljikav i on je... Moj bivši muž je prekinarav, tvrdoglav, svojeglav. Samo je on u pravu. I dok ga nije obuzeo ta čežnja za alkoholom, čim što nije imao alkohola, tu je bilo malaksavost, da oprostite, povraćanje. Ja mislila nije mu dobro stvarno šta mu ja imao lekaru, nije hteo ni lekaru, nije hteo ništa. I onda kad nema alkohola, on baš postane zlo. A kad je on počeo da pije? Kad se zabavljali ili tek onda kasnije u braku? Kad smo u braku bili. U braku? Da. Ja mislim da je baš počeo da pije kad je Marko operisao srce. Od tog vremena. Da li se razočarao? Nešto mu se desilo. Ali ja sam mu rekla, pa i ja sam majka. Ja nisam krenula da pijem. Ja nisam krenula se drogira. Ja nisam krenula da ludim. Ja se borim za to dete da budem i ja čiste pameti. I za tu decu. Nekako čoveku, da li on tražio utehu u alkoholu, nešto mu se desilo. Kako su deca reagovala to što je on u stanu u alkoholnom stanju? Znate kad je bio... Su bežale u tim? Bežali, da. I jednom prilikom su mi rekli, mama, idi od njega. Ajmo od njega, idemo od njega. I kad je on mene tukao, novembar 11. novembra je on mene tukao. Došla sam s posla, kasnila sam s posla. On je mene, Boga ubio u mene, i ćerka starija je uzela telefon i prijavila policiji. Ja nisam uspela da prijavim policiji. I ovo što je sa mnom, ona je prijavila policiji, došla su momentalno policija i odvezuje nas oboje na ispitivanje. Deca su ostala tad sama, jesu plakala i ne su znali šta se dešava kad i mene vode. Oni su mislili da će i mene da zatvore. Jer deca ko deca nije im niko objašnjavao šta se to u stvari dešava tu. I onda sam samo ja došla, on je ostao u pritvoru. I kad su ga odveli, kad se vratio? Sljedeće godine u oktobru, jer je ležao 2012. Ja sam bila u sigurnoj kući. Znači već je postala neka presuda? Tako je. Tako je, ali sam se ja pomirila radi što nisam imala gde, jer su deca baš bila mala. I onda sam se i razvela, međutim sam pre razvoda izgubila Milicu, Marka i Dušicu Bože. Rekli ste na početku emisije da ste sad stali na noge, da vam dosta pomaže kolektiv u kojem radite. Jeste. Ja radim u jednoj firmi gde bi želela da pozdravim prvo direktora Ivana, koji mi je dozvolio da radim i dodatni rad da bi još više zarađivala. Drugo, šeficu Draganu koja drži taj objekat, Bilju isto Đorović, Acu, Tijanu, Ljilju i Sanju. Znači, to su mi svi šefovi, ali čim što mi nije dobro, oni primete. Kad sam smem ja i njima je drago. Znači, kad me nešto muči, ja se ne u kancelariju ispričam šta imam problem, šta nemam. Nekad se desi normalno, ja imam čerku tinejdžera i nešto uradi što se mi ne sviđa onda. To je sve za mene. A i kolege sve pozdravljam isto. Stvarno. Malo je tako ljudi. Slavice, da apelujemo sad za sve žene koje nas sada gledaju, koliko trpe nasilje, da to onda i prijavi? Znate kako? Ja sam prošla kroz taj put. Ja to vrlo dobro znam šta je u njihovim glavama. Prvo, gde ću? Šta ću? Boje se da je nesretno, jer to je odmah pretnja. Znaju u dušu tog čoveka. Ali treba, ima Hajr, udruženje. Ona je meni pomogla
kad je mene podiglo što sam izgubila 2 dece, ostala bez stana, ostala bez posla, sama sa detetom u sred zime, neka okrenu Hajr udruženje ima i na Instagramu i na Fejsu. Ja sam Hajr našla preko Fejsa udruženja. Ona je meni stvarno pomogla kao niko do sad. Prvo Hajr, pa je Hajr povukla da se zaposli. I te ljude sam upoznala. Naći će se dobri ljudi da pomognu u ovakvim situacijama. Gospodine Ivane, vi ste nama ispričali tu situaciju da vi nikako ne možete sa ženom da napravite neki odnos koji može da funkcioniše pa i zarad deteta. Ja bih rekao da je klip pod nogama upravo taj njen malo pa poziv 192, pa onaj drugi policijski broj, pa onda centri za socijalni rad. Vi nikad niste bili nasilni prema njoj? Ja vam kažem iskreno, znači ženu koju volim, ne mogu da budem nasilan ili stvarno volim. Sad, ljubomora. Ima ljubomora. Jeste ljubomora? Volim ja tu ženu i naravno da sam ljubomoran. Smatram da ljubav ne može bez ljubomora. Bar u nekom delu, neko manje, neko više. Ali vi preterujete možda u toj ljubomori? Pa slušajte, nakon svega što sam video, zatekao na Facebooku, na četovanju, na dopisivanjima, na tom odlasku u Nemačku i Holandiju, ajte, recite mi, ko to ne bi bio ljubomor? Niste vi pregoreli tu ljubomoru, pošto je ona bila i sa Mirkom, i sa Slavkom, i sa Nemanjom. Šta sad, zašto bi sad bili ljubomorni kad ste već sve to prošli, progutali lagano, čaša hladne vode? Jenjava ta moja ljubomora i samo nastojim i pokušavam na sve načine da je ubedim da stane. Dosta je stano, stanice moja, dosta je prevara, čovječe. I šta ona vama kaže na to? Ali to sam ja sad izgovorio, još joj nisam to rekao. A što je to niste rekli? Upravo je uživo u emisiji govorim. Rekao sam, pokušavam ja to. A šta bi vi njoj sad... Evo i pre par dana, izvinite, i pre par dana sam je našao da se dopisuje sa nekim, ne znam sad prezime. A kako ste našli kad se vi ne viđate? Pa ja... Da vam kažem, ja se dosta dobro, već 25-30 godina snalazim na mrežama i uspeo sam da nađem, da se dopisujem sa jednom... Nemojte misliti da je laž, nije laž. Znači, meni je ta poruka njena, taj chat stigao na moj telefon. Kako to? Ste vi instalirali kod sebe? Sumnjivi ste vi meni, narušavanje privatnosti i tako dalje. A čekajte, pojam narušavanje privatnosti, pa i ono, ako ćemo tako, ona non stop narušava moju privatnost, ja ne smijem ni slučajno da se dopisujem sa ženskom osobom. Samo moment, ja moram da shvatim ovo, Miško, meni treba asistencija, jer ja ne razumem. Vi ste ljubomorni na nju i dalje, iako je bila, rekli smo gde. A ona je ljubomorna na vas, iako je bila također tamo gde smo rekli gde. Tako je. Kako to može da se objasni, gospodin Miškov? Da li vi imate neko objašnjenje? Vi ste svetski čovek, racionalno objašnjenje. Ona, mlada gospodina, ali ljubomorna na njega ako se on dopisuje sa nekom drugom. To je vrlo komplikovano pitanje za mene, jer ja nisam ni oženjen, nemam devojku, ja sam soltero i nisam u toj tematici, ja mogu samo entertainment, kao što sam rekao, film, televizija, sport, celebrity, svetski moving. A viđali ste ovakve slučajeve? Pa ovakve slučajeve nikad nisam imao, jer ja sam isto bez roditelja ostao. Sam se borio i izborio i veoma sam zadovoljan svojim životom. Sad nastavljamo Hollywood i Evropa, Španija. A te teme, verujte mi, ne mogu ništa da... Dugo ste bili u Španiji sa gospodinom Bobanom Petrovićem između ostalog. Da, to će biti sljedeća tema, vi to zakažite, a ovu problematiku socijalnu, verujte, ne mogu da pomognem. To da je profesor Marić živ, moj drug, psihijatar, on bi tu mogu mnogo da pomogne, ali nažalost i on je preminuo. That's it. Šta vi kažete? Pa isto tako. Imate neki savjet za gospodina ili za gospođu ako gleda i sluša? Na čijoj ste strani vi? Na strani istine i pravde? Ja ne biram strane, želim im svu sreću i kao što je gospodin rekao, sa mnom možete više o tim temama, o filmu, a što se tiče gospodinovog privatnog života, ne znam, nemam dovoljno iskustva da bi ja vama davala bilo kakav savjet.
A šta je vas naučilo, šta vas je naučio Hollywood, a pogotovo i poznanstvo sa Leonardom DiCaprio? Naučilo me to da smo svi mi ljudi isti, da imamo snove i želje i da svi možemo da uspijemo u životu samo ako se stvarno borimo i da kad prvi put čujete to ne, da nastavite dalje. Jer kad dođe to da, tad će da bude jako lijepo. Koliko ste možda suza pustili zbog neke loše kritike na vas ili odbijanja za neki film? Koliko vam je to teško u tom trenutku palo? Bilo je... Jel probiti se na Hollywoodu? Situacija gdje su mi riječi teško pale, ali nije tu bilo nekih suza. Ja sam inače onako borbena, jaka, snažna ličnost, samo nastavim dalje i to je to. Pa vi ste s Balkana, ne možete da budete drugačiji. Baš tako. Mi smo malo drugačiji. Fajt, nego kako. Meni je svojevremeno moj dragi prijatelj Neven Bošković, za koga smatram da je najljepši Srbin koga ja poznajem, on je bio u Hollywoodu i Frano Lasić i ja sam ga pitao zašto nisi se okušao u glumi. Rekao, ti si toliko lep da nemoguće da ne bi dobio neku ulogu. A on je meni ovako rekao, Đorđe, svakoga dana vozovi, kompozicije, pune najlepših ljudi sveta dolaze u Hollywood da okušaju sreću, da pokušaju da budu filmski glumci ili uopšte da rade nešto vezano za film. Ali vidim, vi ste uspeli. Pa, uspjela jesam, ali imam još mnogo želja i projekata na kojim želim da radim, tako da ta moja profesionalna karijera što se tiče glume je tek počela. A šta ćemo sa profesionalnom karijerom, sa karijerom što se tiče porodice, muža, dece? Pa, sve u svoje vrijeme. Sve u svoje vrijeme. Znači, dobro smo mi raspodelili s desne strane, imamo, kako se kaže, slobodne ljude koji prave i razmišljaju o karijeri i ovdje imamo porodične ljude koji su po nekom problemu, koji vaš problem će se na neki način rešiti, bilo ovako ili onako. Nadam se da će Bog, veliki sam vernik, plivam 17 godina za bogojavljenje, plivao, sad sam najstariji plivač u Šapcu. Samo, gospodine Ivane, stali smo kod one situacije da ste uočili da se vaša vanbračna supruga dopisuje sa nekim čovekom. To je, hajte da vam kažem, bilo pre nekoliko dana. Imam ja prijatelje koji prate i moj i njen face profil, razumete. Po kom nalogu? Po čijem? Pa pojam nalog, nije nalog u pitanju. To su ljudi koji saosjećaju i s njom i sa mnom, a najviše sa Ivanom. I onda pokušavaju i na taj način, ne da zavađaju, nego na taj način pokušavaju da nam pomognu da to suzbijemo, da ako treba pogasimo profile, razumete, a da se više ne dopisujemo, ne tražimo ne znam šta i ne tražimo bilo koga i nekakve druge i nove veze i to. S obzirom da je ona sada još uvijek pod zabranom, da ona je, ajte kažemo, našla je stan, sva sreća pa je sad ovih dana našla stan. Rekao sam vam, ona se kupala na Savi, na Starom gradu, u Šapcu, da bi se tuširala i prala veš pod tušem plaže na Starom gradu. Razumete? Jer nije imala nikakve, ali baš nikakve uslove. U autu se nije mogla kupati. Iako je stajao kraj hotela sa 4 ili 5 zvezdica, ali auto nije hotel. Pa niste napunili rezervoar. Pa dobro, bilo je i kad je pola rezervara, ali nije palila. I čak šta više, ja ostavim auto, a uzmem ključeve. Nije se bunila protiv toga. A uzmete ključeve? Pa moram da uzmem ključeve, otkud znam. A zbog čega onda uzmete ključeve ako... Pa pazite, ja tim autom zarađujem dodatni hleb za Ivanu, sebe i zarađujem i za stanu, za dugi crveni elem koji ona puši svakodnevno. Zarađujem za 100 grama kafe koje popije obavezno svakodnevno. Sad zarađujem i za te kafe u kafićima oko hotela, razumete, i po gradu i šta ja znam. Znači, faktički i sada, to mi nekako ovako liči na nekoga ko kupi municiju i kupi oružje da bi neko pucao u njega samog. Kao nekakav bumerang. Znači, ja joj sve plaćam, sve finansiram,
A ona to sve protiv mene upotrebljava. Ako se razumemo. Pa jeste pitali zbog čega? Pa još ne mogu da je pitam do drugog... Pa dešavalo se to i ranije, mogli ste pitati... Drugog 9. Ne mogu da je pitam već minimum 100 puta mogli ste je pitati, to se već dešavalo. Slušajte da vam kažem, ja opet ponavljam da je ona toliko prepotentna osoba da ne možete da uđete u nekakvu priču. I kad me zanima nešto, neće da odgovori i automatski počinje da galami. Ja krenem da radim, zvali me ljudi da taksiram, ona stane predame u kući pre zabrane, kad smo bili u kući, i ne da mi da izađem dok ona ne istrese svoju priču. A ja je molim, malo ljudi me zovu i čekaju. Da ih vozim, da zaradim dinar, da ti kupim crveni LM dugi, da kupim kafu, da kupim hleb, da obučemo dete, da... Razumete? To su neke nevjerovatne stvari. Ja ne razumem, iskreno. Ja ne razumem čime vas je ta žena začarala. Jer vam sipa nešto u piće, nešto, neki prah, ono... Ovako da vam kažem. Krila od šišmiša, zečija šapica, jer ovo baš nije iskreno malo čudno. Iskreno rečeno, ja sam vernik, ali samo u Boga. Ne verujem ni u popa, ni u crkvu, i ni u što, jer oni su grešnici i oni su završili fakultet da bi radili taj svoj posao, a nije nijednoga od njih Bog postavio. Tako da ja eksplicitno verujem u Boga svugdje i na svakom mjestu. Čini mi se da tako veruju i Jehovini svedoci i nemaju crkve. Razumete? Popovi, pa ja imam popove koji švercuju duvan. Ne pričamo o popovima, pričamo da li imate uopšte ideju zašto vi ste toliko slabi na nju, šta to vas toliko motiviše, inspiriše, šta vas pali, šta vas loži, da vi ne možete... Sad ću opet i to da vam kažem. Kad bi našao 10 muškaraca ovdje, rekli bi 10, ma daj, kaže, nek ide, pusti me niz vodu. Da kažem, iz Republike Srpske, pretpostavljam. U toku rata ja sam držao u svojoj kući u koju niko nije bio uselio 15 izbjeglica iz Olovskih luka i Olovskog brda ili luke tamo u Republici Srpskoj. Hranio, oblačio i zaposlio sam ih. Radili su kod mene u staklorezačkoj firmi, prale stakla, gitovale stakla sa mnom i skoro svih 15 je u Petlovači. Neko je se udao, neko je kupio kuću, plac, pomogla mu država, pomogla mu i njegova Republika Srpska ili čak iz Hrvatske su dobili nekakva sredstva za kuće koje su ostavili. Svi ti ljudi su u Petlovači. Humanost krasi Ivana Birtašića, imate emisiju o meni na RTS televiziji. Gde su spomenuli... Mi poštujemo vašu humanost. Vi ste dobar čovjek, sve to nesporno. Ali ja vas pitam kao muškarac muškarca. Šta to ona vama radi da vi ne možete bez nje? Ovako, ne verujem u šišmiša, ne verujem ni u kakve vrađbine, ali ako sad gledamo situaciju... Jeste vi nju nekad prevario? Da li sam ju prevario? Da kažem. Pa jesam ju prevario. A kako sad ste prevarili? Jesam ju prevario kad sam doznao za Hajdukovića, lepo sam seo u auto iz Temerina, otišao pravo u Slepčević, kod Šapca, gde je u načelu javna kuća. I sad je skoro... I vi ste u stvari to i... Sad je skoro zatvoren. Samo moment, vi ste je prevarili u javnoj kući. Da, otišao sam. Ja to ne računam kao prevar. A ne računate kao prevaru. Ne, prevara kad ste našli... A to je vaš bio inat u stvari. Devojku ste našli i ovo, ono... Da to, eto, proverim tu svoju potentnost. Šta je nagnalo da ode sa Hajdukovićem 10 dana na 2400 km put, jer ja poznajem Holandiju više skoro nego Srbiju. Bio sam mnogo puta tamo, jedna divna zemlja, uvek ću je pohvaliti. I ja sam tamo nailazio na toliko razumevanja od samih Holanđana da ne mogu da vam opišem koliko su to ljudi karakterni, normalni, naravno onaj ko se odao drogi i odao, kako se zove, ja sam vas prekinula, ali vi niste odgovorili na ono što je pitao moj kolega Đorđe. Zbog čega vi nju i dalje volite kad je vaš ovaj brak disfunkcionalan? Hajte iskreno. U načelu ja volim sve 3 svoje žene. I sad ih volim. I dalje. Rodile su mi decu. Vezale su me za sebe. Prva žena je iz Križevaca, iz okoline Križevaca. I ona želi da je sahranim u Petlovači. Sve to, vi volite njih, te vaše bivše žene,
kao ljude, kao osobe s kojima ste imali nešto lepo, imate i decu. Ali ovoj ženi opraštate sve i malo pre ste rekli da bi je ponovo primili široko raširenih ruka i tako dalje. A ja vas pitam, šta je to kidač da bi vi primili takvu ženu ponovo? Ajde što volite one bivše žene, volite i drugačije. I volim i poštujem. Pa ne bi se pomirili sa bivšom ženom. Pomirili sa bivšom ženom? Naravno da ne bi. O, ne sve. Ne bi, naravno. Da li bi se pomirio sa bivšom? Sa drugom ne bih. Prevarila me je strahovito finansijski. Prevarila me s prvim komšijom i odnela mi 40.000 evara iz kuće. Tako njen svekar sadašnji kaže evri, on kaže evara. Odnela mi iz kuće petak popodne 40.000 evra. Vi ste napisali neku knjigu. Evo je pišem. Ne, čekajte, nemojte pokazati, neću ne da vam smemo to. pokazujem, vama sme. Jel to sve ima u toj knjizi? Sve će ovde da bude sastavljeno. A još nije? Sada je na stiku, na flešu. Sve je na flešu. Gospođice Gudić, ja da sam u filmu, ja bi se potrudio da napravim jedan dobar film. Može da bude, ne šalim se uopšte. Ovo je tako jedna komplikovana, zanimljiva, čudna priča. Pa ja samo ne znam o kojoj ženi bi pravili film, prvoj, drugoj ili trećoj. Pa to bi se razradilo bi se kad bi seli da pišete scenariju. Izaberi sama. Da. Nego, Dajana, koja vas je ličnost oduševila u Hollywoodu? I koje poznanstvo vam je mnogo značilo za dalju karijeru? Za dalje možda poznanstvo? Arnold Schwarzenegger me oduševio zato što je jako prizeman, nasmijan, pozitivan. Njega sam upoznala u teretani i vježbali smo onako nekih možda mjesec, dva, bez toga da smo se upoznavali. I jednom sam htjela da radim istu mašinu koju je radio on i tako zajedno smo vježbali. On bi onako pomjerio tegove kad dođe njegov red, pa onda vratio kad dođe moj red. I on mi je dosta savjeta dao što se tiče glume. Rekao mi je da moraš prvo u životu da doživiš poraz da bi doživio pobjedu, čak i neki veliki poraz. I baš tada, kada najviše ljudi odustane, da tada treba da idemo dalje. I da na život, inače, da treba da gledamo onako pozitivno i da ne možemo da kontrolišemo sve što se desi, ali možemo da kontrolišemo kako mi reagujemo na to. I pa da eto, njega bi odvojila. Vidjeli smo i vaše slike sa Paris Hilton. Jeste, ona je pa poznata po tome kako voli da izlazi. Često smo izlazile na iste žurke, slikale se. Ona je, onako sad se malo smirila kako ima djecu i muža, ali uvijek je tako i dalje na tim partijima i naravno poznata je širom svijeta. A ko vam je značio za dalja poznanstva i za tu vašu dalju karijeru i što ćete praviti film? Ko je presudan u tom momentu? Nick Cassavetes, kojeg sam već pomenula, koji je sin Johna Cassavetesa, što ste vi znali. On mi je pomogao samim tim što je postao moj mentor u filmskoj industriji. Uvijek je tu za mene, daje mi savjete. Snimali smo još jedan film zajedno u Bugarskoj. Tamo sam živjela 2 mjeseca u Sofiji. Imala sam jednu dobru ulogu sa mnogim poznatim glumcima iz Hollywooda i Nick je bio režiser. Tako da on mi je pomogao i njega baš izdvojila kao jednu divnu osobu koja je uvijek tu za mene. Dajana, kako se snaći u Americi? Većina ode u Ameriku, ali nekako se ne snaće. Kako se snaći? Pa, naši ljudi su inače dosta sposobni i nije isto, recimo, kada dođeš iz naše zemlje, posebno ljudi koji su živjeli tokom rata, koji su prošli kroz mnogo toga, kad odu u Ameriku, oni u stvari mogu da uspiju zato što su pa jednostavno drugačiji. Amerikanci koji su tamo rodili, kojim je uvijek bilo lijepo, koji su uvijek imali sve, jednostavno nemaju tu istu motivaciju kao ljudi koji su morali da se bore i da prežive. Tako da, ja bih rekla da naši ljudi dobro prolaze u inostranstvu, znači ne samo u Americi, nego u svim ostalim državama. A sestra i majka neće da pređu u Ameriku da žive? Sestra i majka su prešle i one isto žive u Los Angelesu. Da, zajedno smo tamo i one uživaju i u Los Angelesu i u Beogradu kad se vratimo. Tako da, eto, to je bio jedan moj san i uspjela sam u tome da budemo zajedno. Rekla si, imaš neke želje i projekte i kad se ostvari
filmski poduhvat što sad imaš sa ovim filmom. Nadam se da će biti velika gledanost. Šta još planiraš? Da li još možda još neki film ili ipak da se ostvariš kao glumica, ali da režira i producira neko drugi? Pa jedno i drugo. Jer su to dva različita posla. Ja uživam i u jednom i u drugom. Nekad je lijepo biti iza kamere. Ne briniti se o tome kako izgledamo, da li imamo podočnjake ili nemamo. Ne znam. Nekad je lijepo sjediti iza i gledati ekran i govoriti glumcima šta da radim. Tako da nadam se da će biti i glume i drugih projekata što se tiče producentskog posla. Koliko ste radili na ovom filmu? Na Impulsu 2,5 godine. Od toga kad smo napisali scenario do castinga pa dalje, znači i montaža i sve što smo morali da radimo. Poslije toga je došla i distribucija i eto sad je konačno i na Balkanu. Kako se očekivaju? Pa, ne znam što da vam kažem. Ja sam stvarno zadovoljna i srećna što dolazi na naše tržište i jedino što želim je da ga ljudi pogledaju. A sad nekim će se svidjeti, nekim neće i to je uvijek tako. Znači, nije bilo premijere u Americi? Jeste. Premijera je u Americi bila u aprilu u čuvenom Chinese teatru za koji ste sigurno čuli zato što su tu premijere imali Marilyn Monroe i mnoge poznate ličnosti, ali zato što je film tamo već izašao krajem aprila, a kod nas još nije i zbog toga pravimo premijeru 27. u MTS dvorani. Jeste imali uzore pri stvaranju ovog filma? Uzor nekog filma? Da li ste gledali neki film pa ste neke možda scene? Nisam gledala nijedan film, jednostavno imala sam to svoje iskustvo u Hollywoodu i što sam vam pričala kad se desio COVID, kad nisam mogla da se krećem i sve kad smo svi sjedili kući, mnogo sam čitala i mnogo sam naučila o baš tim sektama koji vladaju svijetom i tako da sam i napisala tu priču i o tome se film i radi. To thriller? Jeste. Sa happy endom? Thriller, malo akcije. S happy endom ili bez happy endom? Pa to ćete morati da vidite. Znači thriller je, ima i akcije. Jeste. Kako bi opisali Hollywoodu jednu rečenicu? Jednu rečenicu. Pa grad gdje možete da ostvarite svoje snove, a gdje možete da se razočarate. Sad, da li se više razočaraju ili ostvaruju snovi? Više se razočaraju, mnogi ljudi se vrate. Većina, tako da kažem. Šta da kažem, ja jedva čekam taj 27. da ćemo gosta Miško i ja na Good Evening da uđemo i da sednemo prvi red, naravno. Kao i uvek. Naj-VIP mesta. I nećemo dati da nas niko izbaci. VIP uvek sa Dajanom. Dobro. Dajana, snimanje filma u Beogradu? Pa, eto, to bi volila, to se nije desilo još, znači na našim prostorima nisam ništa snimala, samo u Americi. I naravno, kad bi imala neku dobru ponudu i neku zanimljivu ulogu, da bi prihvatila. Koja bi to zanimljiva uloga bila? Koji bi lik volili da igrate? Pa, ja volim iskreno sve. Znači, mogu da glumim i kao, ne znam, učiteljica, a mogu da glumim kao i ubica. Sad sve zavisi do uloge i do tih detalja. Šta vas više inspiriš, učiteljica ili ubica? Pa, kako da vam kažem, zanimljivije je naravno biti ta negativna osoba, jer ja to nisam. I onda kad glumim, mogu da glumim, da budem ta osoba na dan i onda da se vratim kući da opet budem normalna. A jer možete to može se desiti? Pa naravno, to mi glumci svi možemo. Koliko talenat prođe u Hollywoodu, a koliko je to ta neka sreća ili... Talenat prolazi naravno, ali važnija je sreća i koga poznajete. Tamo ima jedna čuvena rečenica It's not what you know, it's who you know. Znači nije šta znaš, nego koga znaš. I ti ljudi koji treba da vas primijete, koji treba da vas pozovu i na audicije i sve, do njih treba da dođete. Tako da to je isto jako komplikovano. A kako se to dešava? Sad vi imate agenta vašeg, kako je on vas angažovao, menadžer? Vi ste došli kod njega, rekli ja sam glumica. Jel ste imali neku probno snimanje da on vidi šta vi znate, šta umete?
ili ne? Pa ne, to su pretežno audicije. Znači, pošalju vam neku scenu iz scenarija i vi sebe snimite ili idete na audiciju kod casting direktora i onda oni odlučuju koga će da prime i ko će da glumi. Pa dobro. Ali opet valja poznavati pravog čoveka na pravom mjestu u pravo vreme. To ste rekli. Jeste. Ima i toga. Naravno, nekad se može desiti kao što se meni dogodilo kad me Nik pozvao lično i pitao me da glumim u Marked Man filmu koji smo snimali u Bugarskoj. Zbog toga što zna kako radim, već smo snimili jedan film i nisam morala da idem na bilo kakav casting. Koliko ste stvorili tih poznanstava, kontakata koje su bitni u Hollywoodu? Pa mnogo. Ja sam tamo već 11 godina, tako da poznajem mnoge poznate ličnosti i oni su za mene i prijatelji. Nisu to samo neki ljudi koje ja sad, ne znam, koristim što se tiče karijere. Poznajete Jennifer Aniston? Jennifer Aniston nisam upoznala. Nažalost. Na ogromnu žalost i moju. A koliko ima sujete kod velikih glumaca? Pa, sujete ima kod svi u nas, pa kao i kod njih, mislim. Pa dobro. Tako je, da. Jel nije u malo većem stepenu nego kod nas? Pa, znate kako, oni su kao i mi, znači sad sve zavisi. Neki su toliko poznati da je njihov jedini san samo da odu negdje da popiju kafu, da odu na piće, da ih niko ne slika i ne smara. A neki su tako, što vi kažete, i majsujete. Od koga ste očekivali pomoć kad ste kretali? Ni od koga. Ni od koga? Ne, jer naučila sam u životu da se borim sama i nisam očekivala ničiju pomoć jer nisam htjela da se razočaram. Kad budete se vratili u Hollywood, u Los Angeles i budete bili u toj teretani sa gospodinom Schwarzeneggerom, da ga pitate koliko on može s klekova da uradi, jer gospodin može da uradi 300, a ima 70 godina. I Schwarzenegger, čini mi se, ima isto 70 i neku godinu. 78. 78. On je nešto malo stariji. Znači, moram da uvećam količinu sklekova. Ne. Njemu ćemo dobijemo od godina. I naravno pozdravite ga sa naše strane. On je bar moj, jedan od omiljenih filmskih junaka. Ja slučajno ga pratim od davnih dana kad je imao nekakvu valjda prvu ulogu, kada je izgledao kao, da ne kažem šta. I ja stvarno nisam očekivao da će napraviti veliku karijeru. On je napravio enormnu karijeru. Svaka mu čast. Ima tu mnogo sreće, ali ima mnogo talenta, mnogo rada. Da li sad postoji taj moment pravog čoveka na pravom mjestu? Moguće, ali ja lično mislim da ako imamo talent, da ćemo morati da imamo i trenutak uspjeha u životu. Talent mora da se materializuje. To da li poznajemo Eru ili Peru može da ima neku vezu, ali talent to vredi tonu zlata. Dajana, u kom trenutku vam je san u Hollywoodu pao? Kad je taj bio presudan trenutak da ste shvatili da nije sve tako lepo u Hollywoodu? Pa, ne mogu da kažem da mi je san pao, ali naravno kad sam upoznala neke poznate ličnosti, kad sam shvatila da su oni meni bili idoli, a oni su stvar nesrećni. Znači, nema veze koliko miliona zarade, jednostavno ako nisu duhovno ispunjeni, oni su nesrećni ljudi. I tad sam shvatila da je najvažnije to da smo mi srećni sa tim što imamo i onda, naravno, sve što dođe što se tiče karijere, svaki uspjeh je dobro došao, ali mi moramo prvo da volimo sebe i da imamo ljude koji nas voli oko sebe. Da smo, znači, okruženi ljudima koji nas vole. Nalazimo se na kraju naše emisije, tradicije naše emisije da svakog od naših gostiju da završnu reč. Dajana, krenut ćemo od tebe. Pa ništa, ja samo želim sviju da pozdravim. Hvala vam što ste nas gledali i da vas pozovem da dođete 27. na premijeru u MTS dvoranu u Beogradu. Za kraj, završna reč. Završna reč. Vrlo sam zadovoljan vašom emisijom. Očekujem vas sve na njenoj premijeri, pošto sam obožavaoc filma, radio sam 28 godina na filmu i... Ivane, za kraj, kratko.
Ako je moguće ukratko da pozdravim svoje prijatelje, ne da promovišem knjigu, ali da ih pozdravim, a to je Alfa Komerc Milan Nedeljković. Nemamo vremena za to. Za kraj. Hvala što ste nas Pavle zvali. Pančeva, izvinjam se. A vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz program Happy televizije.